Znaš ti da ja nikad nisam bio prvi na treningu? Kako je to moguće? Znaš da uvijek dođe? Neki vojaž, neki ono, a, fazon, šta. A neko pušenje kurca ovdje, a? Znate ko to kaže u pesmu? Ti? Da. Stvarno? Da, to je moj voice message. Krenuo mene i promašio me. Me ubuku žena neka. Ostavila te riba zbog igrica. Saki, saki. Ma nije samo ona zbog igrica. A što misliš da trebala da uradi? Ma ne znam, da se ode u penziju, bre. Uđite, brate, dve, tri nelje. Uzmiš tamo, uđeš, jebeš ove kurve, brate. Oće, ove. Znaš ono kako je retardiran, on bacio to, bre. Baš nisam verovao u to. Jesi radio neke obične poslove dok nisi krenuo muzikom, kao dok nisi postao to nešto? Valio sam vod. Tomislave, dođi. Dođi, Tomislave. Pričao si jedan kao sa osobom. I tako dođi, Tomislave Šešelju. Dođi Tomislave, ti skinem to. Dođi, Tomislave Šešelju. Skinem mu to. E, inače, ljudi, dobrodošli u novu epizodu Voškesta. Da, skinem mu to. Dok vaj od Kopčeva Tomislava ovde, bacite subscribe. Ej! Opa, gdje si, Tomi? Neću se skida. Bacite subscribe, ili tako, Tomislave, reci nešto. Da, bacite subscribe, neće. To. Znači, tako da bacite subscribe, nemoj da nas smarate. Mnogo vas gleda, malo vas za subscribe-uje. Recim da subscribe. Ma da, i sad samo... Tomi je najjače. Subscribeujte se, Voške. I današnji epizod imamo Tomi za sjeva. Šta mu je to vidi, evo. Ali ovaj, Tomi se je doveo najjačeg ortaka svog Jacksona. I dajmo aplauz za Jacksona. Liga lik što zna da je bitan, vrati. Vidi za laje, vrati. Zna da ga zovemo, kao, vrati, za kameru. Ne, lik izvalio, vrati. Lik je za kameru bacio Beyblade lagani. Ćao, ljudi, dobro došli. Svinama digala Beyblade. Bolje vas snašli. Ćao, Jacksone. Šta ima? Eto, šta sad da vam kažem? Što si rekao da si skoro ispalio? Šta je bilo? A, ma ne, to sam ispaljujem sve emisije i to, brate. Svuda kasnim, onda, znači, na šta mi se dešava? Hao, sad isto. Zamalo onda ne dođe. Tako. A to zbog... Nije zbog... Nego je zbog... ja ne znam kako ovi ostali... Disciplina. Kao... Ne znam kako stižu, brate, ovi ostali, ove tako te javne neke... život obaveze. Da, pogotovo, mislim, ja kapiram da ovi ono načini ne stižu, ni ne mogu da vam dođu ovdje. Mi smo zvali Despića, brate, 17.000 puta, brate. Ili kaže, oću, bra, bajo, samo me dave sad puno, bajo, baš je kabar, ludnica, ali oću da dođem, ljubi vas, brat, dolazi. Hoće, on stvarno sad ne može da stigne, brate, on je bio na 17.000 podcasta, buraz. Nije, znaš i sam da nije mogao i zašto nije mogao dođe, ali... Pa baš zbog toga, zato što je bilo svuda. Dobro, prestanite više o Despiću, pričate dosta. A svaku epizodu pričamo o njemu. Ne mogu, brate. A mnogo ga volimo, brate. Ali hoće u Mercedes. Kela kući mi priča bajo i to. Stvarno, bajo. E, spusti malo mikrofon da bi ti se vidjelo lice. Izvolite. Ne ovako. Aha, mikrofon, lice. Nemoj onda bolje. Kako ti je bilo kod vas na podcastu? Ti bolje ovdje? Ma neprijatno meni se... Šta radiš tu? Dođi vamo. Ako se bude posro, brate. Neće se posre... A neće posro se pljugi. Nema taj gas. Uopšte. Nema taj gas. Imamo iskustvo, brate. Editing care nam se posro. Ko se još pa posro? Dobro, editor. Pljugin care si šoro. Pljugin care si šoro ovde. Evo ima i dalje, brate, kiselina ko da se ono neko stavio na tepih. Inače nas varaju da menjamo tepih. Jeste mi sviđa naš tepih? Morat ćete to u montaži. Izvim. Što? Mene, tepih mi je vrh. Ne, sve mi je totalno... znači, kao da sam... To je vibe, da si ko gajbi. Da, i smrdili vam iz usta, isto kao da smo u kući. Kao da smo se tek probudili. Pa, dođe ti šapnem nešto na usta. Uf, ta fora, buraz. Ta fora, buraz. Kad će nova pesma, brate? Evo. Samo što nije. Bukvalno, evo. Sad izašle. Čekam ovaj review za ovu monetizaciju. Zelenu monetizaciju. Neće joj dobiti u prevodu. Da, zato što ovaj Malahit što imamo, tu smo, baš smo svašta radili i onda dok čekamo taj sastanak u Ženevi za te neke... za te neke gluposti što mi to, znaš, kako tamo ovo ono, onda smo napravili drugi kanal od mog Jacksona, Topika, Malahit Exclusive. Svi se subscribeujte. Zezalica Jones. I brate, i tu sad rokamo, brate, i čekam taj review i da vidimo kako će bude na tom kanalu. Saki, ono, treba izađe sutra, prekosutra, da se takmičim s ovim najjačima. Brate, iskreno, tebi to bomba ide. Ti imaš tako hukabilne stvari. Meni su svi ovi, sve iskačeš na TikToku, svaka tvoja pesma na TikToku. Ništa to nije slučajno, to je sve taktizirano. Calculated, da, sve izračeno, savršeno.
Da, nisam jedan od tih što se folira kao, ma da, pa ne znam kako to usralo me, ono, de, vrate, buraz, kući sam izračunao se kako treba. Da, vrate. Pa dobro, porvalili ste formulu, brate, ono, malo ženski glas, malo TikTokovi, kako da uhvatiš huk, brate, dudica, zajebancija. Ima raznih, ono, formula, ja sam to sve pozabado, ono, od tih, kao, spontanih dešavanja, ono, na TikToku, onda sam bio, ono, da je ovo namjerno da urenko. Da. I tako, znaš, ono, kao, mislim, spontano, ono, kao likuju pesme, slučajno, važi. Pa nek, to kad likuju pesme, to je, to, da, da, to je slučajno uvijek. Da, da, kao. Jesi ti likuo nekad pesmu? Ja nikad, brate, ono sve kao izbacim sound, kao oficijalno, kao, e, ja sam oficijalni baja. I onako, ne staviš onako kao sound na TikToku, nego ostaviš onako bez sounda, onako da mogu da uđu na, na tvoje, na video i onda... da se onako, da, da, snije, da snime klip. Dobro, znaš, fora, ali nije, to su one očeničke, ono, fora je da ispane to, da te boli uho. A smatraš da su muzičari postali veći TikTokeri nego TikTokeri, TikTokeri? Ne postoji to TikToker, TikToker je valjda ove što žicka. Pa ovi na live-ovima što žicka, meni je to Bobby, cringe. Šta je Bobby, TikToker šta? Pa mislim ljudi koji su krenuli da, koji on su probali preko TikToka. I meni je to, samo je da. To platforma, nego malo čudno za TikTok. To to, polako će ljudi izvaliti da nije, šta sam YouTuber ako izbacujem pesme na YouTube. Da, bravo, odlično pitanje. Ako, ako prvi budem izbacio... Šta je... Au, au, otio. Ti jebem bezobrazno, drži jedi mamu, ti jebem. Gde si našao to? On inače će vam počistiti sve što ima... Si našao ja pacovi neke miševe ovdje. Kako sam sad zvučao kao neki Kristijan Golubović. Pacovi ovelike. Pacovi ovelike ovdje ima. Nemoj pa, da jede brate, sa ovog poda. Pa, brate, on iz ga pacu. To mu je rođak. A ko je rasao? Ko je rasao? Što sam sad pričao? Youtuberi, youtuberi. Da, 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 kako ti da ako izbacim sad prvi oficijalni spot. Nisam čuo, ne čujem stvarno. Italijanski hrt. A, italijanski hrt? Čekaj, to ono hrt. Nikde ne piše patulje, to izmišlja, to moja Kjeva izmišlja. To mi je patuljasti hrt, ja kao Čeo. To kao hrt televizije. Čeo, ne znam koja je ova žena. Brate, šta ako izbacim prvi spot na TikTok, kao? Jer postoješ TikToker. Ne. Šta je to? Ako, ne, znači, ne, ne, uzem ne. Spot, izbacim na TikTok, kao, e, kao izbacim spot, pa kao, de, pa na TikToku. I odeš na TikTok i gledaš spot tih minut fazom, šta će ti više. Ne, moj argument je bio da, da su, da, kad smo mi krenuli da snimamo, brate, još odavno, ono 2020-19, da su nas muzičari prozivali, šta, ovaj kratak format, ima sutra da, su... da prođu kojih jebe, brate... i onda sad više snimaju oni nego što ja snimam, razumiješ, ili Branko, razumiješ? Sve što, sve što kažu, brate, ti, ono, stari, kako da kažem, kompleksaši, brate, ono kao, ma to, dok će, to će brzo prođe, to, te čarape izbušene, to, ti TikTokovi, to, šta ti misliš da ćeš tako, kao, do kraja furaš, kao, ma to će ti već sljedeći put i propadne fora, kao, znaš, ovo moje za pesmu. Da, to. Da. Oće, oće, a ja, meni se jači, jači. A to bude još ono, 3.5 godine. Ono, ljudi, ja sad izbacio ovo Saki, nisam i planirao, brate, bude sound. Mislio sam kao čisto da naučim ljude pesmu, ono, prema što izađe i kao, ono, već se ljudi tripuju da će bude viralno, ono, već se lože, ni ne znaju da li će bude, ono. Da, ljudi, mislim da čak i kada ubodeš tako 2-3 dobre pesme, ljudi bi se čak snimali samo zbog momenta i da je lošija pesma sledeća. Za svaki slučaj ako ih ukenja. Snimali bi se samo da bude viralno. To jeste taktika, zato što taj TikTok ti je, ono, napravljen, brate, da bude, kao da imaš benefit od nje, ako, kao, imaš benefit da ti budeš viralan, tako što je nešto viralno zbog nečega što je već bilo viralno, od viralnosti viralno, od ovoga što je bilo, pa se nadovežeš. Viral. Ali onda ako nije to bilo, onda mora će da bude juče. Ne, to ti to. Jer se završava na tome da ti uzimaš i... I onda kad si uzeo ti si mislio da neće da uzmeš, ali je već... Ne, ja sam uzorio, znam da se sprda, ali pozorio sam možda je samo duboko ušao u ovu temu, vrate, možda krenuo da seče i sve znači. Ne mogu duboko, ništa više. A misliš da je Mercedes bilo, u stvari ne, pre Mercedes sa Kenjem, ali Mercedes je bilo dobra prekretnica, ono, mislim, kao baš... Ma šta Mercedes prekretnica? A nije prekretnica, nego, brate, baš je iza tebe, iza tebe, iza... Ne, despiša. Ali, ali... A nije, čekaj, ali, zar nisi ti njemu rekao da napravi taj hook, da nije to bilo tvoja ideja? Ne, mi smo sedeli, Indođe je snimala neki spot i ona je tu zvala nas da je zablejimo u tom avionu njenom i onda smo mi tu blejali Indođe je. A, Indođe je. Za Daj pesmu. I, brate, i onda smo tu blejali ispred, kao i... I onda je tu bilo, nešto smo pričali o dizel astronautima i toj matrici, kako je bilo do jaja, pošto ima onaj intro, a to je Ogija, mislim, smislio, kako bi ovo bilo do jaja da je neki intro za pesmu, ono,
što je intro, kao što pričaju ova dvojica. I onda sam ja to njemu rekao i kao Mercedes, i on kao šta Mercedes, budalo, Mercedes, kao naš, i kao tu se oko toga raspravljali i nešto tu kao i on kao kao tu, oće, znaš ono kako je retardiran, on bacio to, brate. Kao, usput. Ma baš je retardiran, onako, baš nisam verovao u to, kao me zajebaš, aj sam stvarno ozbiljno snimao huk, što će stvarno to, hoće u Mercedes, on kao ne, bajo. To, i onda, ali ne, moramo da snimimo prvo na usporenoj matrici. Sad ću dodam foru njegovu, vjerojatno me neće iznabadati zbog toga. Fuj to! Dođi vamo! A kako, nek jede pršenu, super. Dođi vamo! I dođi ovdje, dođi ovdje, dođi tu. Što tako piše, je. To misli? I brate, onda je rekao da snimimo na usporeno. Ja onako ko retar, samo kao važno. I kao da sam neki... Streber, tu njegov psychic, ono, on kao, stavi ovo, kod stavi ono. Kod li oko, da. Oj, kako Blaina ga te... Slušaj, brate. I kao na usporeno da snimimo, pa kao da ubrzamo kad vratimo, znači, morao sam da izađem iz projekta da snimimo na usporeno, da vratim u projekt, da ubrzam, da to izgleda kao da je to neki stari snimak. Da. Kaže, sve u mono stavi, sve, ja ga slušam, ono, ništa nije po pravilima, ono, produkcija, razumiješ, ono, jer se baš cimam oko toga i ono, baš sam prso, brate, od toga svega. I on dođe kao stavi tako, ja kao, ajde, ono, slepo mu verujem. I na kraju stvarno bude tako, ono, razlikuje se, ako da je neki deda od Ljube Aličića peva. Da, baš ima neki vibe, brate, do tome. Nije normalno, to je tako neki ideja retardinanih. Baš je hukabilno, brate. Da, ali nije prekretnica, brate, ako ćemo po tim soundovima i to. Kad je to počelo? Što ono, nizi di griva. De, nije, to je spontano, nego kad sam namjerno napravio, to za štikle sam, nije ni za štikle, pre toga za meša. Da, ja mislim čekaj, stop, da te pitam tako od taj deo. Fuj to! To je bio baš bum. A bum, kao u to vreme, bilo kao, nema pojma, bilo cool. Pa kao sad je to, ja mislim da je to jako bitno, to ti kažem. Jer to što smo malo pre rekli, brate, svi su prozivali to kao TikTok, YouTube, i onda kroz vrijeme skapiraš da ti taj medij baš bitan. Razumiješ, što je nov, zašto je neophodan. Kad vidiš da jebeni, da ono, NLE Chopa, znaš ko je? Ja, oni crnja, brate, nebitno, ne, oni totalni su to jedan lud, brate, Amerikanac jedan, klinac je, ali baš geto, ono, mislim, bolesnik. Znam ko je. I, ovaj, i on ide i gubi se na TikToku i svi oni sad moraju da rade TikTok i kad viže se oni cimaju na TikToku, rade trendove, jasno ti je to mora da krene. Ma dobro, ja gledam ono, ove reperke, ove likove, mislim, kako se zove oni crnja, brate, što Blake Gajbi zove sve u sobu, brate. Kai Senat. Kai ili Speed. Da, lik, taj, njega gledam. On je to ja. I Aiden Ross, to je onaj belac, brate, onaj sa kovrđicama. Znam ko je. A ne mogu stignem, brate, ja sam bukvalno, ono, kažem, ne znam kako sve to, ne mogu, ono, viš kako sam dosad, ne znam zašto me zovu ljudi, ono, ja cijel dan blame u studiju, brate, i ono, evo, dođu oni kao blek od mene, ne znam ni zašto se ljudi druže sa mnom, bukvalno, jer ja cijel dan, oni dođu, ja kao, dobro, i vratim se, ono, jer ja moram da pogledam taj tutorial za taj kompresor i to, jer moram, brate, da završim, ono, brda nekih projekata, i to moram iskoristiti dok mi sjeba na noga i tak. Što si radio s nama? Pa ne znam, brate, i kažu da je od sedenja i to, i od nekakti... A što, boli ti koleno, što si radio? Da, ne mogu, mislim, sam je cool, sad ću da, ono, krenem i da trenam i sve, ali kao... Od previše sedenja i neaktivnosti i vožnje i to, ono, bukvalno ono, samo se poštapam, brate, ono, i klikćem, brate, i vozim i to je to. Sve u sedećem položaju. Sve u sedećem položaju, bukvalno nisam, ono, otišao trenirati, nisam hodao kakav trening, ne hodam, bukvalno. To je baš ono za tebe, ti si, brate, uvek one, bio lik, on je napucan i... Ne, nisam bio napucan lik, već sam bio gore napucan, a dole sam imao grisine i zbog toga imam taj problem sad. Zato što ova jedna grisina... Ima ti si ogroman čovjek, stvarno. Grisina mi je otkazala ova leva, brate, bukvalno. I ono, mora sam otkazati sve nastupe, sve, mora sam pukao, brate. Dobro, se sad baviš time, ideš na terapiju, radiš nešto? Da, baš idem, nisam otišao cijele prošle nedelje. I dalje sedi, i dalje sve isto. Ali prošlo me malo, brate, nisam mogu spavno bolovo, da. Drži ispruženu nogu. Da, ma pun sam neki boljki, mogu bi pričam tako u emisijama, non stop po svojim bolestima, kao. Da me zovu, brate, u ono praktična žena i magazinin.
krsta me bolu, imam parosmiju. Šta je parosmija? Mudo sam sjebao, oj što ti... Šta je parosmija, ne znam šta je to. Google. Od tu parosmiju, to ti, brate, ne možeš da jedeš ništa. Znači, jedem paštete i tako neke stvari. Mislim, dobro, vratilo mi se sad malo. Ali to ti se razdvoje, brate, nervi, ovdje se nalazi iz sinusa, nervi za ukus i miris, i okus, imaš okus i razdvoje, i znaš, ono su svi gubili miris i ukus, brate. Ja sam gubio. E, i vratiti se, znaš. E, meni se vratilo ovako, brate. I što sad ti stvari imaju drugačiji ukus? I sad, brate, pomoranđa mi je doskoro smrdela na noge. Znači, pomoranđa na noge. Nutella, majonez. Znači, nije, ali ono... Ja sam imao neke stvari. Ja sam to brate, fazom 2020. Ja, mene pukao gas i ono, izlazili smo bolno. Mislim da nisam smeo da pomenem ovo, brate, u emisiji. Što? Nebitno. Što? I seći ćemo. Pa to na... Može se ja pričaš. Moraju C word, jer kao nešto imaš tu kao... Da, morate bipujete na ne, ali, taj virus. Ne, ako da se lagano, mi pričamo sve, pa mi sećamo šta na to. Ne, taj virus automatski ti imaš manje reči. Juđe i virus u YouTube kanali, onda... Majke mi ti kaže imaš manje reči 100%, čim pomeneš. Ne, mi ćemo, pa to smo pričali broj što si ušao. Ječa me ženjelica. Tako je. Tako da bipuj, brate, please, Dario, molim ti, nemoj da bude... Znaš što je fora? Meni se to desilo, ja kad sam imao u fazom 2020. kao zatvorili, to će bude neka havarija, ovo, ono, mi bolan od kurac izlazimo. U jednom trenutku, ja nisam imao taj moment kao bolestan, sam baš umirem, nego sam u jednom trenutku nešto mi grlo malo bolilo, ovo, ono, i brate, isuši, ovo, najjača priča. Ja uzim, jedem sladoled. I bukvalno u tih 2 sata, ja jedem sladoled i kao kolije, i uzem poslije nešto da jedem i nema ukus. Ja kao nešto slatko, kocu, na primjer. I kao, au, brate, ovo je, okej, okay, možda sam samo naš ono, najgori period, odradio možda jezik do jaja i naš, ko više ništa nema ukus. Brate, ja uzem parfem i krećem da ga prskam po faci ovako i ništa ne osjećam. Koji? Bilo koji. Nije sranje parfem. Znači, brate, meni sad baš nosim taj parfem, Kea mi ga skoro donela Gajbi, kao, o ti ovaj parfem, kao, ja ono gledam, pitam ovoma Coju, on se loži na te parfeme, kao, te, brate, ti je skup parfem, ono. Ja, brate, ono, bio sam pozvan u sranje, kao, smrdi mi zbog para. Te, bro, ne možda veraš, jogurt smrdi na Liverpool, ono, ma ne možda veraš, baš ono, pa kao život. Nego, ajde, promijenimo temu, šta ste rekli? Edita ima 30 godina. Koliko ti imaš godina? Koji ste imaš? Ma, ajde, što zovete ljude, pitajte ovdje koliko ima godina, vam nalupam šamare, znaš, kako će bude viralno, baro. Koliko imaš godina, stvarno? Rekao sam baro. Ni bajo, ni brale. Koliko imaš godina? Niko to ne zna, sad ćeš ti da znaš koliko imam godina. Imaš 32, Buruz. Imaš 30. Dobro. Koliko imaš? Ne, zapravo znam koliko imaš. A googlovat ćemo, znači okucam, Buruz, kako Jackson. Evo, piše mi ovdje, znam tačno datum kad si rođen. Tebra, ima jedna stvar na netu da piše koliko imam godina, ja vidim ono, nemam toliko godina. Znači lupili glupost, to ne, neka... Zamisli ima 21 godinu. 19. maj 1989. I to su pogrešili datum. A godinu? Pa i datum i godinu. Koliko imaš godina? A što ti glupo, pa nisi, ti pričaš kao one žene, Buraz, kao sramota te da gaješ koliko imaš godina. Šta žene? Kenjiš? Nije to fora, nego niko ne zna koliko imam godina do sad, glupo je da odam je. Baš dobro, fora, svi nagađaju, znači, noš koji su... Kažu imaš 40. 10 godina je razlika koje lupaju. Pa imaš, to 40. Ti, nikad zanimljivija stvar. A koji ti marka novčanik i to, mogu da? Novčanik? Da. Ko nosi novčanik? Nemaš novčanik. Novčanik? A to kao, mislim, znam da hoće uzme ličnu kartu, nego kao, ko nosi novčanik? Kao. Ja nosim novčanik. Probaj. Sreber si, brate. Probaj, dobro. To je novčanik, brate, novčanik. Evo ga novčanik, evo ga moj novčanik. Molim. To je kožni novčanik iz Egipta, Buraz. Iz Egipta. Hengelgang. Whatever, to je kožan novčanik. Hoćeš da vidiš što ovaj nosi od sličica, što ima, koje slike ima u novčaniku, što nosi? Sličica? Kao imaš ono numizmatiku ili kao futbaleri? Ono, imam flaša i kerac. Imam karikature, brat. Čekaj, svi ima lik, stan. Ima puno para, da, Vajvaj je bogat. Gle, ovo. Ne nosite vi neka zajebana kola. Ma koja kola, Buraz, nemam položeno. Gle, Vajvaj je milijarder, Buraz. Gle, ovo novčanicu. Nemam položeno. Čiti koliko je ovo. To ti je 500... Čekaj, čuti. Ovo si mogao da kupiš leba. 500 milijardi. Da. 500 milijardi. A ne, ovo si pokaži, još dao nekom i ne znam da kaže cifru. Kao ne znam da pročita da ovo. Ne, nego samo random. Sam ja rekao, stvarno je. Pokaži, pokaži na kameri. Buraz, 500 milijardi, Buraz, gleo. Najlaganije. Jugoslavija. A to Buraz furam, zato što može za 10 godina bude vredalo stvarno tipa nešto puno i onda... Tipa 2 milijarde, Buraz. Da, tipa dva, 2 milijarde. Ti su one slike, Buraz, što si od Pedera? Tu su napred, Pedera. Ja, a kako ovaj, funkcioniš ovaj podcast? Je to neko finansira? Kako, brate, šta, kako pa, finansira... Ti sam iz našeg džepa, nam je lepo, Buraz. Da. Evo iz tog novčanika. Evo će, čuješ sad ovo. Ujebote sličice.
Gledao, ovo je Vaj Vaj, kad je nastupao, kad ga Cop izvodio na, na brate, ovo je način, na Music Weeku, jesi, znaš tu scenu kad je krenuo, kad ga je pretarao, pa kad su ga skidali sa bine? Nešto, ja, znate kako, sve to dođe i ode i... Ja, i onda tek kad mi neko, znaš kao si gledao taj film, ja kao nisam, aj gledamo i pusti Burazer film, nisam gej, pusti neku film... Netflix and chill. A ovdje ga gleda kao, a nemoj sad tako. A kao sinoć mamu ti jebe. E, i pustim film i kao tek na pola filma vidim da sam gledao film i jebu mi svi mamu, ono, zašto ću promijeniti film. Neću gledam sad film još sat i po vremena. Tako da samo ne znam radiš. Da li mi nešto... Ali igraš igrice kao na kompu ili samo radiš? Ne igram od kad sam raskino, pošto riba ono bukvalno ostavila zbog tih igrica. Stvarno. I da, brate, ono, igrao sam Warzone, buraz, ono, ništa spec. I brate... Ja volim Warzone. Ja više ne. I ovaj, nek da Bog da crkli, ono su vi developeri. Šta? Čekaj, ostavila te riba zbog igrica? Ne zbog toga da crknu, ne, ma kakva riba, nego, šalim se. Oj, volim te, nešto. Ne, nego, brate... Saki moja... Ma, nije samo ona zbog igrica. Ona me najviše ostavila. A ti igraš igrica? Da. Ona me najviše puta ostavila. Ovo, nego, zašto su isključili ovaj, slide cancel? Tako da... Svi vratili su to sad? Na seri. Ja mislim da su vratili. To je to. To je to, propada mi muzika. Ne, i onda se posvetio samo ovaj... Bogu. Mislim, zamisli, riba Bogu, da. Se posvetio, ono, aj, Bog smo ortaci, baš burazeri. Nemo što se njemu posvećuje, mislim. Nego, bre, ovaj, tamo te ostavi riba i ti bukvalno prestaneš da igraš igrice, ali moraš da se posvetiš, brate, produkciji. Drkanje. To. Da, brate, upisao sam, ono, Berkeley, brate, ono, imam ispite i to, ono, učim, ono, ti to... Stvarno ili se ili nasleraš? Ne, dođi vamo, bre. Ja ne znam da li ti nas zajebavaš ili ne, kad pričaš. Ne, nisam Berkeley upisao. Ajde, za malo pre neki dan, majke mi. Buraz, ja gledam, ono, hoću da te neke, ono, nešto tražio, nešto kao Vim Berkeley, kao za produkciju, kao na seriji, možda da se upiša. Ono, ja krenuo sve, popunjavam aplikaciju, ono, bukvalno sve da platim, sve u gasu i ono, kao, da, i kao to se nalazi tu, ja izvolim da ja treba da idem negde, ono, ne znam gde se nalazi, brate. Numericno. Da, za malo. To mi zato sam palo na pamet. Ali ne, još trebam, brate, ono, bukvalno, ceo dan, bukvalno samo klikćem i gledam u monitor i sedim. Ali imaš neki cilj, zašto to sve radiš, ili ti samo taj proces prija? Ne, da mi prija. Želim da se završi sve i da odem na odmor zauvek. Kako onda je predstavljeno bilo? Kako onda lako jebe majku svima? Rekao sam da ću još ovog leta da idem na odmor, ali ne. Znaš ti da ja nikad nisam bio prvi na treningu? Stvarno? Kako je to moguće? A misliš da si zaslužio? Duž dođe neki baja, neki vojaž, neki ono, fazon, šta. A misliš da si zaslužio da budeš prvi? Ne. Ja mislim da jeste. Ne, nisam očigledan. Šta pričate? Čekaj, Mercedes nije bio prvi. A dobro, nije, brate, bio prvi. Nije bio prvi. Znači, zato što kako Mercedes nije bio prvi? Ne znam, bura, zato što je milion ljudi došlo. Šta je bilo tad? Neko je došao. Neke gluposti, da li je bilo neke Eurovizije, nešto, ne znam, neki boostovi, neki nenormalni ljudi. I nikad stvarno nisi bio trening, ni s jednom pesmom? Prvi. Kaže, nisam bio trening, ja ne izlazim. Ovaj, nego nikad nisam imao prvi, drugi sam bio, brate. A dobro, što znači, mora budeš prvi da bi bio popularan. Mora, dupli prvi. To dupli. Misliš da će Saki da bude prva? Ne, nisam, ne opterećen se s tim, ono... Od kad se ne opterećujem sve mi neko bolje. I neću da Kenja, mamu, što da ti jebem, brate. E, neću da sere, brate. Isro se! Na kabal se isro! Da. Nije Kenja danas. Ali ovo drugo je neka nijansa. Neće, majke mi. Neće on majke mi da pojedi to sad. Dobro moje govance. Nije, šta je ovo drugo? Brate, jedno je brown, drugo je krvavo, Boris. Gle, brate, i on ima to isto sa tim. Vidio, ovo ti je... Ne, zdravo. Ovo ti je Unitina, ovo je ovaj što jede Duško Duguš, kako su dobro. Šargarepa. Šargarepa. Možeš da pomirišeš i dalje se osjeća Unitina šargarepa. Si pomirišeš. On se to je hrani, bre, nenormalno dobro. A pa pojedemo, ti imaš to, neće da osjetiš ti to. Imaš. A, verovo ili ne, moglo bi da se reciklira. Kako se zove, to što si rekao to, pari, fari, taj... Prosmija. Da, to ti sad, ovo ti ko čokolada. Bro. Pari, fari. Te, bra, sva govna mi se smrdela isto jedno vrijeme. Stvarno. Sva, kučeća, ljudska, moja, tvoja, prde, neko prdne meni isto sve.
Isto, totalno isti level smrada. Da, nema ono kao da prepoznaješ. Isti flavor. Isti flavor. Možeš ono kao? Kao? Znači, kad me sluša liko, da, trudi se ovo neko ovo. A, prdno sam u usta. Sad se gadi krana, jel ti se gadi krana, ili imaš kao u kraju nešto da ti se ne da ti je ružno? Da, da, brez to, viš da sam smršao, osušio sam se. Ja kad, meni na primjer meso jako dugo smrdilo, ono neku neprijatno, ne nešto. A, pa imao si onda to, ti. To je samo, nije ti se vratilo taj za meso, kao. Meni dalje mi je ostalo malo negde trunkice nečeg, luk mi smrdi drugačije. Ajki ti. Da, to je to. Ruško meni, mislim, to je možda loše, kazni će me Bog. Ruško meni drago kad vidim da neko ovako... Isto koji tebi. Da, isto meni se luk nije vratio do kraja, nije mi se... Luk isto, da, samo mogu smash burgeru na BGD. Smash da, brate, grmi. Jedem njihov onaj neki karamelizovani hrskavi luk i to je to. Smash burger, da čekam dođem kući, sad ću njega da zvekne. Nisam jao ništa cijel dan, zato ovako sam i lud. A i nisam se sad... To to. Nešto što se kaže, nema drugačije, ni da, što se kaže, ni da se dođe. Al polako sam, a? Da. Moj brat je rađe. Ako se budeš posrao opet, jao. Neće, brate, ovo je baš redkost. Al... Neće, koga boli kurac. Svima je redkost, svima je redkost, kao moj kjer. Nemoj da me upoređujete s njom, znači, je. Nisam ona. S kim sa Editom? Ko još? Ljubicin Kjer si šoro na tepihu. A dobro je. A brate, možda smo mi govna ko ljudi, pa Kjer prepozna ne, kao da smo ne. Doštala. Jer na tepih ovdje? Nije. Ne, desi, jer su ovdje... Na tepik, da. Ne, ako on namiri se to, onda će svaki kjer sa sljedeći. Mora staviti sirće. Nije, opravili smo. Džaba pereš, moraš sirće staviš. Ma koje sirće? Sirće. Jabukovo? Ne, sve jedno. Nije hrana, ljubite, brat, molim još da očistiš. Ste šmrkali nekad sirće? Ne, i koja... Šalim se, nisam nije. Koji efekat? Ne znam, ali sam šmrkao viski. Oh, jel peče, to peče, ubija? Ne, ja sjećam se, bio sam pijan. Šta i ko je fora, smučiš viski, šta? Kako napiješ se brzo, šta? Ne, ja znam, Filip Đukić me tero. Znao sam. Sjećaš što smo mi pokušavali, ne znam, smo ti ja i Kosta, stavili smo vodku, onda je kompresuješ sa pumpicom, u flašu ovako plastičnu, i sipaš vodke do pola, i slušaj, i kad otvoriš flašu, bum, ovako sve se kondenzuje, i samo udahneš, i napiješ se odmah. Ja sam radio ko mali, nisam ni znao da to fora ima. Imala ona, kako se zove, makedonska neka rakija, nešto što... Koja? Ne znam što ima kao ukus negro bombona. A ona je grčka. Uzo. Mastika, se i mastika zove. Da. Tako nešto. Uha, mi se lako prepiša ljudi. I brate, i kao, mi smo to ovako... I palili to, nešto se tripovali, kao, veruj mi, kao, napijemo se, ne oštetimo, kao, organe, nešto. U stvari isti, ono je gore. Isti gore. Još gore, brate, jetru i pluća i sve. Pevali smo, svećam se, o Snežane... Tako zove, ono, tri poljubca hoću ja. Tu smo se napili, pili, udahivali i to ortak pevao, tri poljubca hoću ja. I za malo padne sa krova moje zgrade, sećam se, jebote. Bila to priča. Koji si srednju završio? Otkud znaš da sam završio? Dobro pitanje. Ne, pa moć sam završio mučeni. U Rakovici, ono, havari. Kad si krenuo muzikama se baviš? Što muzikom? Da, si bio ono Štreber u školi, znaš da bi bio najveći kontrast nikada, znači, ti sad kažeš kao, kao što, zavisi Jackson kao ono Štreberčina najveća. Ali ja sam jedini taj mentor koji, fuj to, koji se družio, kao sa Štreberima. Ja sam ih branio i to. A koliko si godina izbacio? Pa rešavali su ti sve, brate, zadatke domaće, pa si ih branio. Ma de, nisu mogli mi pomognu, oni ja sam. Otišao na Landrema, bato. Čim sam oči otvorio. Ti si se rodio, ja sam otišao na Landrema. Čekaj, si krenuo iz jebancije, se baviš muzikom kao iz Sprnje, gajbi to. Ma da, bre, mi se sprdali ono u kraju. Ja pravio pesme, ono, Smrdeti tange, ima mi proliv. Da, tako sam, ono, bio mi to gas, kao da uzmem na primar R&B pesmu i kao da bude, ono, bilo mi zanimljivo to autotune, ono, da se drkam, kao pravim svoju ziku. I, ono, kao tu snimam pesme. Mislim, imao sam ja i tu pesme za Mokjera, starog Charlie, ovo ono, znaš, ko mali si, brate, tu svašta, ono, puknute i emocije neko, šta. Ali uglavnom tu neke prdeže i to smo po kraju tako puštali i bilo svima zanimljivo, kao, aha, si čuo Djere, što, znaš, ono, to je, znaš, bilo cool, ono. Kao neki ajsni grutni, samo R&B, ne, pojem. I kako u kom momentu kreće to kao, krenula je muzika, ovo ono, pa kao nastupaš prvi put i to? Ne znam, brate. Mi smo se našli tu, ja pušto Coj, on meni, pa smo ja i Pera, nešto, pa Person, tu po kraju, nešto, ne mogu se setim, pa smo na kraju mi puštali jedni drugima pesme, aj napravimo grupu, kao, znaš, sprdali se,
napravili grupu tu kurtoazije po kraju i kako je to dobro i nekako se zajebavali, prozivali ono tako neke repere i to, ono sad ti ljudi mislim da znaju ono Relja i Cvija, momci iznabadali bi me, a ne sad kao da budemo cool. A mi ih prozivali tu sve kao mi smo pravi reperi, oni su si prodali kao ha, debili. I znači vrat... sljedeća pesma, fast forward sad, oku ja hoće umrce. Debra, i na kraju krajeva, kako nikad nismo mi mislili da nešto kao to radimo stvarno, šta sam ja, nisam ošto teo to da se bavim, teo sam budem fighter, stvarno? Da, MMA fighter, ja se za to ložio. Kao trenirao, imaš to build za to. Ma, brate, baš tad niko nije mislio da imam build, baš su bili fuzono, treniraj ti košarku. Ja, onako, te vezara za košarku, bukvalno nemam blagi veze. Mislim, ono, blem ispod košarka. I koja je to je košarka? Pa si počeo da treniraš to? Košarku? Ne, MMA. MMA, Buras trenirao, Buras bio, znaš koji, znaš koliko sam imao, ono, baš sam imao... Znaš koliko su me... Znaš koliko sam likao, nije htio da kažu, koliko sam likao u gradu, ono kreda broj, ono tuku se random koliko, padali likao. Nije, koliko me ljudi tuklo sad, koji su poznati, fajter. Ne, bre, baš sam imao perspektive za to, ono kao, i baš mi dobro išlo, brati, onda mi izbo taj lik u stomak, u jetru. WTF, stani, stani, kako to tek tako, šta? A to sam mislio da se zna, vi ste klinci. Zna se, šta? Jetra je najgora, šta? Kakav lik? Šta je bilo, u gradu neko random tuča, šta? Nije, brati, baš ono glupost, brati, ono ortak, brati. A jesi žitko, jesi žitko problem, pošto si koji bi MMA borac i to? Ne, nisam uopšte, uvijek sam bio goofy guy, nikad nisam bio ono da se nešto kurči mi to. Što se desilo? E, brate, nego sam nešto počeo taj period da se brecam ljudima, ono, lupam čuške, kao nešto. Ali sve to nešto isprnje, ali opet, znaš, kao, šta si džerom, kao, istripao se, ono. Znaš, mislim, znam da se bijem i to, ali kao što, znaš, nisam bio bully to. Dok sam branio. I, ovaj, i kao nešto se istripao, ja tu nešto, ono, valjda ljudima pun kurac bio i taj ortak ovaj se napio, znaš, on je malo to voleo da, znaš, ima taj ego malo jači od svih i kao, ja tu nešto nemam. Ko, ono, a na sam... gajbi, na žurci? Da, da, ono, žurka na gajbi. Na gajbi, na žurci, žurka na gajbi. Ja sam kažem gajba na žurci. A te gledaš sad, brate? Dobro, ja sam prso, brate. I nemoj da se ti pitaš da ja gledam, te ne bi iznabadao se. Ja gledam. Slušaj, i brate... Vaj, odmah kao, gledam ja tamo, brate, ne brini. Brate, brate, neću ništa. I brate, i nebitno, i tu nešto kao... nemam pojma, u fazonu... Pijena priča. Ma da, ono, u fazonu liko... Nešto sam ga lupio mu šama, nešto pijan, i on kao... on krenuo mene i promašio me, i tu se iznervirao, me promašio. Znači, evo, prvi put pričamo u detaljima, i brate, i okrenuo se, pošto smo bili u kuhinji, i kao u filmu, ako se krenuo, izvodio onako, ono... Kuhinski onaj. Ono, sranje, sve popadalo, uzelo ovako neki, no, ne znam, me ubo ko žena neka, znači, niti sam heroj neki ispao, niti mi ubo neki rano, neki nešto. Neko na ulici, pet na jedan, pa kao, znaš, ovako. Ovako me ubo neki lik. Je li to bilo brzo, je li to bilo kao... No, to je trenutak, brati, ja ovako gledam, ako... Ujevot. Znaš, ono, otrezio se u sekundi, ono, fazono, ono, pršti sve, pogodio mi neko zajebano mesto, nešto... Curi nešto zeleno, brate, ono, pogodio mi, brate. Žučnu kesu. Da, izvadili mi to, ovo. Izvadili mi to. Haos, kao da je Lego kockica izvadio. Haos, ja ono gledam, da li da mu se svetim ili da zovem taksi, ja, mislim si manta, brate. Ne možeš, blizak susret sa Smrtiću. I, brate... I čekaj, on to obodi, koja je tvoja reakcija, šta ti radiš u tom trenutku, šta on radi? Pa sad, ako vas zanima reakcija generalno tih ljudi, uglavnom je kurčenje, jer se u tom trenutku pijan čovjek osjeća kao da, kao, da ti bude za nauk, i onda kad izvali, brate, da mi lipti krv, fazonu, molim te, možda već bolim, i usro celik, ono, brate, ja iz fazona smirujem njega, dobro je, liče, bole me kurac, ono, smiri se ti, brate, moram... Ono, ček se curi, i kao, brate, uredu, nemo da bi se gubiš. Ma ta ortak iz osnovne, ono, debil, iskompleksirao se, lupio mu šamači, sad kad razmislim, ma, mrtav je lik. Umro je prošle godine. Nije smešno, brate, pa kao, znam kurac, u ono, porodici to sve. Idi u kurac je, od... Ali... I čekaj, šta si rekao, iskompleksirao se? Random ovako. Ti kažeš kad to, ja mislim malo pa, o tome. Pa retar, tukli smo se mi ranije stalno, brate. On tako se napije, brate. Krene se breca svima, ono. A ja se prvi put, tu brecu nekome, niko nije navikao. Kao, oj, Jackson, kao mentor. Mislim, Djera, nije mi zvala niko Jackson. I ko krenuo, brate, s nožem, lik.
debil, brate. Svi koji ne koriste noževi su najveće sisice na svetu, ono, bukvalno, da Bog da crkli njihovi roditelji. Ujebate. Obožavam te. Čekaj, reci mi jednu stvar, ti kao, to je situacija, i to... Kao, ideš kao, prosto je hitno, ili stres, što se dešava? Generalno sam u tim situacijama, brate, ultra smiren, brate. Mislim, svi koji me znaju... Tako da si bio srećan, jeboteš. Brate, da, baš bio srećan, imao vatreni ring, brate, za 2-3 meseca bio taj prvi reality, ono, ikad za MMA, ja tu, brate, jedva čekao da idem, brate, to sam, ono, životni san, brate. I tamo išli, brate, ti likovi koji, ono, što mi knedla, blej, reci, zaplačavam se, brate, u podcast. Ovaj, i brate, ono, kao, tamo išli svi ti likovi koje sam delimično ono... Tuko. Pa ne, ali kao... Evo sam lupa češke. Ono, umelo je da me ono, usere da ih iznabadam na treningu. Ono, sparingu, pošto je subotom i nedeljom su sparinzi bili kod Kamenog. Pa dođu ti iz drugih klubova. Pa ono, baš sportska priča. Ono, mislim, iskompleksiraš se ti, ne možeš spavaš kuće, ali tu generalno ne bude kompleksiranja. Onako, javno, svi glumimo da smo... Kao cool. Cool, koji je ovde sad, kao niko nije iskompleksiran. Ja... Ja ću mi završiti krvav ti blejš na gajbi. Ma šta, to je sranje priča, ništa, samo sam ono bio sudan. Pa jesi mogao da umreš, kako je situacija bila? Da, brate, bilo je 5 milimetara od te neke krvnog suda, kave, valjda se zove tako nešto. Ništa, gurao sam toalet papir dok ne dođe taksi Jugo, neki teget, brate, lik se usro, ono, vozi 20 na sat, brate, umjesto... Da, znaš, ono, kao filmu. Kao filmu, brate, usreš se, voziš desno, ne, ono, znaš, neće da trucka, ne, ima haos, brate, ono, došao tamo. A ti kao vozi, brate? Ne, ti kao, ne, ja nisam znao posao, da je, ja nisam znao, brate, da je život, da sam životno ugrožen, ja sam mislio da je to samo kao, malo nešto. Da je to normalno da se krvari tako kad te neko bode u stomak, međutim, bilo unutrašnje krvarenje. Da li, kako bi još adrenalin, uopšte nemaš... Osjećaj za to da si... On je boli to, brate, kako mislim. Pa, brate, usrao sam se tek... Ne znam, bio sam pijan izgleda, pa se zato nisam usrao. Sam kao... Kažu mi ono da sam tu se glupirao nešto za stolom. Nešto glumio nekog šmekera, brate, za malo da umrem. Nešto sam lerao tu glavnu sestru, nemam pojma, ono, baš sam bio debil. Mua, moj brat kao, je super, je ovo rupica, ali kao, ćemo na piće. Pa neki taj gas, samo sam bio neki ekstra ljakse, nešto sam, čim sam ja to potisnuo, znači da me blame, ono. U svakom slučaju, to ti to. Stigao sam tamo i budim se samo ovako oko mene cevke, ovo što nisam očekivao, mislio sam, o, dobro, to će da ušiju nešto, ovo, ono, nije strašno. Ono, liče, jedva se ostao živ, ono, ne, to nije, to je jer to me on bocno, ono, brate, budim se ovoliki rez, brate, na meni milion nekih cevki odavde, ono, gledam, brate, realno da je Matrix stvarno, ono, kao priča, ono. Ne, on nemoj da izlaziš napolje. I to ti to. Cool priča, a? Imate još neku da mi... No, ništa dobro, to je to. Ništa bilo za taj vanj. Brate, hvala što ste gledali ovu epizodu. Paći subscribe, nema zavoljati subscribe. A ima i cool priča, ste rekao dobro, lepo priča. Hoćemo neku lepu priču. Bre, ne, tako se zadesilo, ste me pitali to, nisam ošto planirao. Ne, lagano, bre, šta ti? Kad ti izgubio nevinost, brate? Između 8. razreda i 1. godine. A pre toga sam lagao 1-2 godine za redom, da sam izgubio nevinost, onda mi niko nije verovao tad kad sam izgubio nevinost. Stvarno, ti si bio taj lik kao ja, kako sam karo. Tebra, družio sam sa starijima, brate. I bilo, a tad je to mnogo bitno. Kompleksirao si se. Tebra, ja ne kontam da je to normalno da oni jebu, da ja ne mogu burazi. Jednostavno, tako je, brate. Ono, znaš, mora ti plati neko ili ništa, brate. Ne može, razumeš, ne može. Moraš da si ili, ne znam. Ili da izgledaš mnogo stariji u tim godinama. Ne ili znam. Ja mislim da će samo Mac Damesov sin da... Ono, jebe skine, sa 6 godina. Da, ja mislim. Razumeš? Negdje su svi, Mek će kažu, brate, ajde, idemo u klovar i samo će vas se vrati mali. Ne, ne, mali, ajde, idi tamo, popuši malo, brate, ne možemo. Negdje se nači, brate. Da smo videli onaj film, brate, znaš onog komičara, brate, što ima ono priču, The Machine, znaš onog batu, Amerikanca, što je uvek, onaj debil lik što bez majice drži stand-up. Da. Nebitno, on ima neku priču kako je otišao na razmenu u Rusiju dok je studirao, šta ja znam, i tamo je upoznao neke likove ono iz mafije ruske i krenuo s njima da radi ludilo, šta ja znam. I brate, i taj Batica stalno priča to na svojim emisijama i napravio film o toj sceni, kao da mu se zapravo vrati svet ti kriminalci posle 20 godina pošto je napravio karijeru na toj priči i snimali ceo film u BG-u. I bila kao kućna žurka i sad taj lik ima decu, ovo ono, taj comedy guy, ovo ono, i kao ne, to je iza mene ta priča s tim Rusima i ti Rusi da mu se svete ovo ono. I slušaj, kao on pravi žurku na
bazenu i on pitao ga kao ko je neka ekipa, ko su ti ovi ljudi koji si pozvao, žena mu Kenja što napio žurku na gajbi, i kao ko je ovaj bata, okreće se scena Mac Dames u filmu. I on kaže kao, this is Ricky, taj neki pozvao, kao evo sa, prošli kako jaka scena, brate. Ja sam, ja, lik ima side questove način, znači, znači, brate, znači, lik je bukvalno kao, ne, to su te, te legende što ih Bog postavi na zemlji, ono, kao ti ćeš biti neka legenda. Kao, naš lik ni ne zna, ono, samo se pojavljaju svuda, ono. Da, recećam se, ono, izašli ja iz Neuro, najjače glava. Ja izašli iz onog pakla, tamo, nebitno. I, Zadruga. I, da, da, i kao, leraju me tu razni neki menadžeri, ono, veruj mi, proj, dođi kod nas, veruj mi kod nas, ono, pošto su oni, tad se nije znalo šta je to i šta će biti od toga, i svi su mislili, znaš, da će svi da uspeju, posle toga, ono, nikom, svi propali, ono, nikad, nikad već antireklama za, ono, bar muziku, što se tiče. Mislim, ko uđe tamo, ono, neću da pričam. U svakom slučaju, brate, i kao leraju me, kao, veruj mi, kao, ma, dobar je Mac Dames, kao, nije on pravi menadžer, ja sam pravi menadžer, ono, leraju me svi, i ja, ono, u fazonu, i ja mu sve to pričam, znaš, ono, kao njegov klinac, neki. Da, sad sam se odrukao. Ovaj, i brate, i ono, generalno, niko od tih njegovih kolega nije verovao u njega, ono, ali ki sad najjači menadžer, bukvalno ima najjače artiste, ima, ne, naš koji opseg, ono, ne može lik da... A lik je u tome toliko dugo i zna sve i ima najjače umrežen. Brate, da, i uvek se glupirao, brate, pravio, uvek je teo da ide kod drugih svojih artista u spotove, ono, ništa ga nije bilo blam, brate, svašta je teo, ono, na te žurke, ono, glupira se, blamira se, mislim, svi znate za njega. Ne, on je najjače, on je legenda grada, sigurno, razumiješ. I onda ti, kao svi ostali menadžeri, su bili svozano, ne, ozbiljan je ovo on, a on tačno zna li šta radi. On je baš u materiji, on konta kuda ide svet, ono, da je sve to show biznis, da je on sprdač, ono, uživa lik u životu, brate, on, preko. Kapiraš, mlađi lik od svih nas. Šta radiš, to fuj to, goda si. Dođi malo ovamo, ajde, dođi ovdje. Dođi vamo. Kako dolazi, brate, na svakog komandu? Dođe, mile, kaži mi nešto tamo. Tako on kaže. To res. I tako, najjači menadžer Mac Dames, brate, najjači pevačica je Dita. Što je Dita, je baš dobro. Pa jeste, koji menadžer. E, Dita je najjači. Koliko si stariji od Dite? Vidi ga, opet s pitanjem. Otko znaš da sam stariji ili ti? Pa ne znam. Samo misli da sam stariji. Dobro je. Koliko imaš godina? Pa brado laže, brado laže. Ali realno, stvarno ti ličim na nekog koji je stariji ili ti? Ne. Kao da imaš 26. Ne, pa ne znam, ne, ono, ljudi baš lupaju, ono, a ja baš ne mogu da verujem. Imaš 30 godina. Aj, dobro. Pa ne, s koliko godina si imao prvi nastup i pre koliko godine je to bilo? 4.5. Nešto mi volio, što me zanima. Nešto me zanima, što si pričao, taj ring, vatreni ring. Evo, kreći ring. Koleno. Oh, vatreni ring. Jesi tako zove? Da, to je prvi reality i posljednji mesec. MMA, mislim, ko će uzrobiti da gleda MMA. I ti ne kaže zašto je imao tu povredu, nisi išao? Ne, da idem, brate, nikad nisam mogao se vratiti na MMA, brate, više nikad. Nikad. Ali imaš posljedice sad u toj? Da. Pijem lekove za jetru, ono. Ne mogu da mislim, ono, navikne me ja to na cirkanje, ovo, ono, ali moram vodim računa, nemam pojma, mislim, ne mogu baš ko svi vidi, ono, da si življam i to sa tako nekim alkoholim, znaš, ne mogu svašta nešto, ne mogu se drogiram, ne mogu, mislim, mogu sve to, ali kao, mnogo me više sve radi nekako i loše mi od svega. To što ti ne pročićeva, brate. To ti kažem, istorije. Gledam, ljudi napiju se, ono, ja, mi nije dobro 6 dana, ne mogu dođem sebi, brate, ono, kao da ja, kao idemo sutra ponovo, ja, ono, dokle? Plus, ali kad uđem u trening, onda... Trending ili trening? Trening, ovaj... Si kad bio na treningu prvi? Ne. Nikad. Uvijek sam kasnio svuda, kao i danas ovdje, svuda, stalno kasnim. Ne mogu da verujem, jebote. Kako što imaš, kako ti mišljenje o saobraćaju u Beogradu? Generalno mislim da treba da crkne svako na planeti. I njihovi roditelji. I njihovi roditelji. Brate, mislim da je katastrofa i mislim da ljudi individue u tim krugovima i na određenim funkcijama kako bi sebi stavili 200-300 iljada maraka više, ne, kako bi sebi stavili fazon, eto, 10.000 evra u džep, on je sad raskupo 7 ulica u isto vreme, razumeš, i 14, brate, jednosmernih i nigde ne mogu da priđem kod, da se ošišam, razumeš, niti da
prdnem tu, nebitno. Ono, baš sam prso što se tiče saobraćaja. Ako me već pitaš... A si se tuku u saobraćaju? Ne, u saobraćaju sam, kao što kaže Ogi, ne mogu vjerujem da si u saobraćaju toliko lagan. A nisi se tuku u saobraćaju nešto, ne? Pa jesam, ali ranije. Kaže nije, a upitu ga još jednom. A dobra, jesam. Je, ranije to, nije... A šta je bilo, šta si radio? Skoro sam se nešto pokačio, ali sam bio s Tomislavom i onda sam ispao sisa. U zonu... Znači ti je mater, izađe, Tomislav. Ne, skoro sam isto ispao sisa, taj lik ako me slučajno gleda, brate. Znaj, brate, liče, morao sam da izađem, da pišam, brate, moranje je, razumeš, ne bi pišao, brate, da... Likao, jesi tu piša, a? A ja, brate, sjebano koleno, znači ne smijem ni da rotiram kuk, ništa, kamo li da nabodem nekog ili nešto, znači, da se rvem, ništa, ne smijem da ovako rotiram, znači, čašt, ništa. I, brate, i u fozonu, kao lik, kao, ja šoram, on mi prilazi, kao, pa si to piše? Ja kao, držim ono kitu i kao, šta, sad, šta se govori u ovim situacijama? Kako držiš kar u ruci, šta da znaš? Ne, nego gledam, jebote, sam ih ovako, istišao, brate, jebote, šta mi si noras, jej, šta si, brate? Jebote, koji ti kurac, brate, ono, kao prvo, pomerio sam se od svih, brate, dvorišta, sve, znači, razumeš... A gde si šao u nekom čošku iza? U čošku, u prilazu ka kompleksu kuća. Znači, ono, onaj hodnik, prolaz, oni da prolaze kola, brate, znači, nema. Pa, brate, ja kao, pa, brate, morao sam, razumeš, hitno je bilo. On kao, mi je njemu pravda, znači, da mi nije bila sjebana noga, ispišao bi ga, i onako ispišao bi ga nabo laktom u nos, da ga rascepam za ceo život. Šalim se. Što vratno gleda ovo i naći će me negdje. I brate, ne, lik je ili žandar ili neki, ne znam odakle mu jaja. Da kompleksaš. Me ne znam odakle mu jaja, brate, mnogo je niži od mene. Mada sam imao cvikere, brate, za vid. Tad, u tom trenutku. Možda je pomislio, vi ga ovaj neki grbavi štreber. I mršao sam ovako istripo, brate. Da sam neki kao i govi štreber. Da, da, vjerovatno. I onako nosi onako jaknu, znaš, onako vratinu ima. Vidi se da je u gasu da me nabode, razumeš? Samo čekao da mu nešto kažem. A ja sve vreme mi kolam. A on žitska zapravo, sve vreme. A ja pomogao palkicu, pukla mu guma, još činim dobro delo. Znači, Bog me tako iskušao. On samo ono, ajde da vidiš kako sjeđeš. Pa kao tamo pravo. I brate, i u fazonu, ja mu kažem, pa brate, morao sam, razumeš? I on kao, pa brate, zamisli tebi tako neko piše, brate, na kuću. Ja još debil pogledam ovako, kao gledam, nije kuća, ono, kao gledam, ko što me zajebao lik, i ja još se kao, a brate, a živeo sam tu, baš su mi pišali, još gledam šta pričam, još ja kao pokušam s njim da budem cool, i on, na to moje što sam pokušao s njim da budem cool, kaže mi, aj samo prođi. Znači, oko, hvala ti koleno. Znači, samo koleno rekao, aj samo spasilo prođi. Spasilo situacije. Ne, rekao je samo aj prođi, šta mi spasilo situacije, ja gledam, ladno mi je rekao kao i samo prođi. On, a ti dalje šoraš? On sad lik tripuje, ne, završio sam šoranje, znači on, pročaskali smo mi, znači, on je sad tripuje da on kao mene poštedeo nešto, znaš. Aj prođi samo kao. A ja u fazonu kao buraz, znači, zgrano bi ga u tri prdeža, brate, prdno bi mu usta. Znaš, ti šoraš neki lik, on kako on odvojio svog dana vremena stane. Da, brate, još vidi se da nešto. A treba mu malo, znaš, mora jebo, da ga sigurno, malo. Nije jebo, brate, sigurno 100 godina, nije nešto. Nekoga, pa čime je došao do tvoje kite, brate? Debra, lik ima, znaš, lik se opterećuje. Dobro, i mene je nervira, brate, kad vidim da neko šora negdje. Ok, ja kapiram, nekad kad neko baš napravi ono prestup, dođeš, kažeš, znaš, da šora neko, brate. Što smo radili kao klinci. Baci to iz ruku ili šta ti upišaš klošare ili nešto da baciš ono, razumeš? Ti si isto imao situaciju kad si šoro i lik ti je prišao. No, to je, jel jeste? Na nekoj gajbi. Gde smo bili na nekoj žurci? Pa nije pišao, brate, puk, čošku gajbe. Da, kad, ne, ali to hoću da kažem, kad šoro si u pisoar. Da, bro, ja bili narođeno, neko... brate, šoro i oni kao, pišaš, a? I kao ovako čušku. A ja držim kitu i, brate, šoram na pola šoranja, brate, razumeš? I rekao, a mali već je rekao, ako se okrenem sad, popišat ću i njih. Treba si. Ali dva lika su, i to veće od mene, brate. Treba, znaš kako je weird, brate. I imaš onaj prank lik što juri likove s kitama, a likovi sve nadrkani. I u fazonu, brate, i u fazonu, kao šta je, kao kurči si. A to je najgore, šta kad sam najranjiviji, kad šoram boraz medijeraš. Nikad jača for, to ću da radim, brate. Šta kao lik izvedi karu i namjeru? Ne, kao prvo se iskurči kao nekom nagrovanom liku i to, i kao, alo, šta gledaš? Što gledam, dođi vam i samo skine gaće i ovaj kao,
Nema šanse na bodeš lika koji ti skine gaće, nema šanse. Da kako dragoješ na dozi doci? Nema šanse, bro. Znači, ti samo uđeš da ih ispišaš ovako i držiš kit u ruci. Ajde, i kao on, kao... Kao utoka. Uđebaću ti, izaći ćeš napolje, pre, izaći ćeš napolje. I to je u zid, nemo priđu. Ne, oni izađu napolje, ti čekaš, možda imaš vremena, razmisliš, čekaj kako sad. Kako si izvučiš sve situacije? Mora kupiš vremena. Preki, brateno, snimamo tamo i štur. Da. Ne, najgori ste ljudi kad si najranjiviji te diraju, brate, ono, piškiša. Nije da si najranjiviji, nego najgluplja pozicija. Šoraš, a ja ono, popio litar vode, brate, ide još pola litra. Ne, mi moramo promijenimo temu, jer se meni šora, brate, već neko vreme. Idi piše šta? Idi piše da te zastavimo. Neću, ali, znaš šta je fora? Šta sam sad teo kažem? Znaš kad mi pobegne oko misla? Znaš što nisam doročko? Šta kažete, zaustavite da ja šoram i to, a? Ajde, slovo, nije šora. Ajde, nastavimo s njim. Kako se već zove? Tomislav? Pa pišemo, pišemo. Tomo, tebra, da te pita Tomo. Čekaj, kaži Tomo, mi. Čekaj, Tomo, da te pitam, reci mi, je li kao gas ono biti carry to? No, brate, jebi ga. Čuje da izlazi Jackson Cole, nemoj da me vidi da sam seo njegovo mesto, najbolj sam. Gde si ti sedeo i seo da ti... Seo, batica, kao sad sam ja na podcastu, ako se on ne vrati. Bungee jumping, burazir. Kako je skočio. Prdnemo ustima. Sad sam srećan, misliš, brate, da. Da su ono kerovi refleksija svojih gazdi, brate? Šta me ližeš, malo da pa. Mislim, ličite malo tako ono, obojica ste ono, gej. Žgoljavi ali opasni. To, a? Ne, ba, ne mislim. Ne mislim, jer ne želim da tamo neki mentol, brate, čijeg kera gotivim, pomislim da je moj ker mentol. Eto. Što si ti sad rekao, čovječe moj? Kapiraš, ako je ker ko... Kjerovi su mnogo gotivni, mi ne zaslužujemo njih. Znači, i retko koji je retard kao gazda. A može gazda bude retard, ali kjer ono teško, kao možda... Burazir. Da, on je opet tu neka bolja verzija, znaš. I tako, nemoj dirati. Kako ti se čini naš WC? Kako mi se čini WC? Da. Da, kujko. Si piškio? Sme da pričam? Si piškio, da. Što je zeleno ono dole, što ide ovako? Šta? To se kupre kamenac. Veganska neka govna. To ti je ono... To je zdravlje, Bože. To je Ditin Ker, Kenju. Ja da, Dita, vrate. Ja nisam odgledao ni jednu, ja sve, ja ne, kao što... To je ko pesma ovo što će nam pustio. Da, si čuvajsni grutin i neki... Kako mi je glupo, brate, koliko je glupo, znači, koliko je... Čiribu, čiriba, šta? O, kako me nerviraju ljudi, znači, koliko su svi glupi, koliko svi misle da nešto kao matorci, bumeri, napravili pesmu. Čiribu, čiriba. Da je ti gul. Pa smešno mi, ajsni grutin. Šta je smešno? Ajsni grutin, brate. Da, ti si negde van Beograda, ti si rodi, tebi je to cool. Ja. I ti is. Jebi ga. Dobro, jebi ga, Pankovića. Meni je ajsni grutin. Ne, ne, realno, realno... Spuši se u vutru. Realno, brate... Spuši. Mislim, ja prvi kažem da... Spuši se u vutru. A sada spušim se u vutru drugi da... Baš je glupo. Spuši se u... To je bilo cool. To je bilo cool. Ali ovo je sranje, burac. Ali mislim da oni trojko boli kurac ili kao se trude da budu kurac? Sve je bilo bolenje kurca. Ja mislim da ovo boljenje kurca. Meni ja mislim da ovo prvi put da se neko potrudio da ga boli kurac. Eto. Nije, onda to više nije boljenje kurca. Naravno. Nije. Meni delo je kao da je bolo kurac. Kao da je onog samo sprnje bolo i kurac kao snimili iz bacili. Kako se nisam trudio i bolo je kurac, ono bilo to. To je to. Sad sam dobio prosvetljenje u emisiji. Evo ta. Prdnem ustima. Ispišao se. A sad ti se prdežo mi to Debe. Toliko? Ne za kjera, za tebe. Da, ja sam drugi čovjek kada pacim šor. A što si opisano toliko prdežo mi to? Ne znam, brate. Da prdeš ti ovako? Ne, ja mislim... A to što ne osjeća više mirise, razliku, razumeš? I to mu je enigmatično sad. Ne, brate, ne. Voliš da prdeš? Svi vole da prde, buras. Dobro pitanje, brate. Što pričam toliko prdežima? Ja. Toliko mi je gotivna jedna... Pojava. A voliš kada prdeš? Svi posjedujemo prdeš. I sad, svako može da se izrazi. Magnifikuje taj prdeš kako on, recimo, znaš, ali nikad ne možeš da biraš sad kako ćeš da manifestuješ taj prdeš. Uvijek je to iznenađenje. Što je tvoja teorija o prdežu? Razmišlja si o tome, ne? Ne, jednostavno, mnogo je smješna stvar. A kada prdeš, svima je smješan prdeš. A ti se desilo, nekako, pa nije svima. Tabuje, a kao si ga radi? Da, i nekako, znači kad prdeš u toku seksa, svih se pravi ludi tu. Kao nisam čuo. A ne, najjače ono kada je karaš u dogiju i onda onako se čuje.
To nije prdež, to je seks. Ali jeste, kao da je prdež. Kao da je prdež. Daj Bože da riba prdne na dupe, brate, dok imamo seks. Ja mislim da bi ja tu svršio. Oženio bi. Oženio bi. Majke mi. Jesi čuo nekada riba prdne? Ne. A čuo sam, mislim, uvezan bio. Ma nije, riba ne prde. Ja sam čuo priče da riba prdne. Jesi čuo nekada se dečko upiše u krevet zagrljen s ribom? Ne, što ti uradio, molim te mi reci. Ne, pre nego, pitam da li si čuo ikada. Kao pitam za drugara, jesi ikad upišao? Jesi se stvarno upišao, jesi se stvarno upišao. Ne, upišao. Jesi jednom, okej. Okay. A ne, svi se foliraju, ja sam svestan da su se svi upišali nakon što su bili klinci. Ja sam se upišao, bio u 6. razredu, Buraz. Ja sam se i u Kenju, ja sam se skoro... To je kad si klinac. Ja pričam ti kasnije, ono, 17, 18, 19, 20, 30... Šta, karaš i kao, legneš ja sa ribama, spavaš i kao... Ne, karaš, kakve kare nije ovo... Sad si rekao posle, kao s ribom u krevetu. Kad ležeš s ribom... Pa jedino mogu da zamislim moment, ne znam, mrzim je da ustanem i onda sam zaspu i probudio... Čekaj, kad si s ribom u vezi 5 godina, dobro. Ne moraš da je karaš da bi legao da spavaš s njom. Dobro, i šta je ti random dok ležeš s ribom, ušaraš se u snu kao i riba je tu kao. Ne, ja sam ne, se usro, nego... Čekaj, dok ti je jebu ili sam. Skoro usro. Sam mislio ono vajva i jebe i kao... Buraz, i ne, samo, ne, i samo kokerić blup ovako ispadne. Ne, vezano za ribu, nego ovako idem, išao sam kući, pritrvao me, usro sam se, brate. Ne, čekaj, samo šta se... Ne, ali to, svi se smete, brate. To može da se desi. Svi se smete, a ne da se svima to desi. Znači, brate, stego sam prvo, onako guzove sam stego. Jesi ga držao ovako, to znači si ga ti držao. Brate, a znaš kako kad ga stegneš, i onda, džabe, koliko god da stegneš guzove, prolazi. Ima kako? Fora, veca, moj ortak mi prodao. I kad smo bili klinci, on stalno nešto drži ovako ukrštene noge. A, ima fora i to, ali džabe. Nije džabe, ima inner tehnik. I, brate, fora je da ukrstiš noge i da držiš stegnutu bunju na maksimum... I uvlačiš unutra. 30 sekundi, ali pazi. Znam, ne da ne smiješ da pustiš, nego ne smiješ da pustiš milisekundu. Ne smiješ... Znači, nema disanja, inače ide sve. Znači, ne smiješ... Jer ti malo čim pustiš, prekino si. Znači, bukvalno 30 Sans. Sekundi za stopce, način što možeš držiš stegnutu bulju, Buraz, i kupiš sebi jedno 45 minuta. Posle ne možeš da kreneš ga doćeš. Ne možeš da ga... Stopiraš ga. Ne možeš da veruješ. A to što si rekao za pišanje, brate, mislim... Ono... Ne, nisam se, samo da vam ispričam to, sanjao sam da pišem. I upiše se u krevet. To se svima dešava. Da. Ja ne znam kako se to kontroliš. Meni se to nije desilo. Ja sam bio iz fazona, meni se to desilo s 12 godina i tad... To je 6. razred, da. Da, i tad kad sam bio sa devojkom. I u fazonu, mislim, i u vezi već 5 godina, brate. Ali najjače kad sam nju budio, kao... Ljubavi. E... Nisam je zvao ljubav, nego neću da kažem kako se zvao. Nono sam je zvao, nije nebitno. Nono. Molim, Nono. Piškio sam se, ribo, daj da sklonimo ovo, brate, sve je mokro. Sanio sam, a isto mi se... Ja u snu idem, mislim, možda vidiš njenu reakciju, ona posle toga više nije mogla, mislim, postali... Raskinuli ste posle toga? Pa ne, nego smo vremenom postali brat i sestra, ono, nismo više ni bili. Da, to je bolje, brate, kad ste brat i sestra. Da, i ovaj... Why, 5 minute penalty, please? I sanio sam da sam u nekim kanjonima nešto... I sve je toplo nekako, i sve lava ide svuda, i sve meni lepo. Kao Aladin kad uđe u ono... Da, ispod, da. E, tako isto. Mislim, to je još ko mali mi se to desilo. Isti san, samo što, ne znam, opet se dešava. I ja, vrate, idem tako kroz kanjon i kao... Pripišala mi se. A ono nema nigde nikog, samo kanjoni. Ovako, i ti kao da sreću daš ono. I ako, da, baš lepo, onako, izvadim ja njega. I onako... Hop, i kao, krene... I sad kako to krenulo, ja vidim kao ide iz mene lava, brate. Šoram lavu. Ja šoram lavu u lavu. A zapravo toplo ti ponovno. Ja ono što poručujem, bre, toplo da mi vidne, bre, oko kite i tu sve. Ono, brate, toplo mi. I ja ono kao, a dobro, lepo, šta? A samo kao, not again. Znaš, ono, brate, setio sam se toga kad sam bio klinac, brate. A gotovo je bilo, već si šoram. Je, bro, ovako, još ja... Baš blama. Dobro, jesi po njoj ili po sebi? Aj se zagreli. E, a znaš šta te više nervira? Znaš šta mene više nervira nego to sve? Dobro si prekinuo odgovor. Da? Šta te znaš šta me najviše zapravo nervira? Posljednja kapljica, brate. Ja ne znam, ja ne verujem u to. Ja ne verujem u to, mislim, jer... To je petinjutno zakon. Jer mislim, ja imam posljednje mlazove, ja ne znam šta je ovo.
Ja nemam posljednje kapljice, ja ono moram menjam ovaj gaće šest puta dnevno. Mislim, ono... To curi sve vreme, to nikad ne prestane. Možda ovaj kad te ubuje bešaku, brate. Ne, pa curka konstantno. Ne, šta to što, brate, kita nije ko nos, pa da uradi. Ti misliš? Ja bih voleo. Pa šta je, znaš ono... Ali ne, a to je, to je da izbaciš, kapiraš, a nije da uvučeš. Ne, ne. E, ali ako... Zaustaviš. Šalim se, ne može da jebaš. Uvijek ima sad sam pokušao, brate, šta ti? I čekaj, moment je završio i ti se budiš. Normalno, sad si 10 ono, 1000 ljudi, brate, natrat uradi da stopiraju podcast. Nisam, malo sam me zakačio, malo sam me zakačio. Mislim, morali se to sve. Najveće smaranje što moram menjaš sad sve to, a sred si noći, ono, bolite kurac. Da, najveće smaranje što... Sam se izblamirao, buraz, bolim me dupe što sam nego kao riba sad do kraja života možda me spreda. Treba si da prečutiš da sve samo zameniš. Ne, kažeš njoj, slušaj, kažeš ovako. Pazi na koleno. Treba si na nju da okreneš. Što si uradila ovo, jebote, kako smrti, što si jela? Kaži, je moguće da si ušorala dok spavamo zajedno. A samo, samo tebi mokre gaće. Ne, tebi ušorala. Ne, moj ceo, kod nje smo bili kući. Da, njoj kažeš da ona šorala. Još gore. Trebao si bukvalno da odeš da se opereš i da brate, se vratiš za ne mogu za da budim Kevu njenu i to, ne znam gde se to je čaščaf i nikad nisam ni znao. Ta što ja se upišao. Ne, nju treba kriviš. Debra, a moj ceo krevet je bio, kao njena polovina je bila ono lagana, samo malo sam zakačio, a sebi sam baš ono jebo kevu. I baš je bilo izvaljivo. Dobro, bolje to nego da se usro. To, sa istom tom devojkom sam imao iskustva na Lidu, to sam sinoć pričao, pa smo je zvali, pošto mi nisu verovali. Šta si radio? Brate, bio sam između vode i toja i šume. I samo sam bio tam tirki s šorcu, brate. Ma, bermudski trogo. I šta se desilo? Ne pričaj to. Ma, nebitno, nisam stigao ništa. Nisam stigao ništa. Brate, ali mnogo je cool pričaj, baš me briga, nek mimuju, nek ako me boli više dupe, brate. Šta je bilo? Ispričaj, ajde, šta si susao? Brate, Debra, blejmo ovako između tog bermudskog trogla, keljanja, i brate, gledamo ono, voda puna ljudi, nikad jačih riba, kerova tu nekih, razmišljam u glavi, ono, da sam sad možda će ker neki da me, ono, teritorijalan, a šta tu kenjaš, nebitno, ono, milion smisli. Brate, ovamo, toj, brate, to smrdi haos, šuma je nača, ali je najdelja, tako je kao ortogeno. I brate, i uoko, kao, krenem ka šumi i brate, bukvalno je krenulo i ja, i krećem ka toju i nisam ni vidio, mislim, očekivao sam da će da bude, ja sam morao odanje mikrofon, ovo će biti hardcore. I brate, očekivao sam da će bude, brate... Zauzet. Ne. Da smrdi. Niko ne ide u toj, brate. Ko još ide u toj? Osim. Ako si u kurcu. Ljudi. Koji su u kurcu. Smrt, život ili smrt, moraš. Da. E, logika onda nalaže... Da to sigurno ne može da bude cool. Zasrano. Ambijent. I? Za nuždu. I, brate, kako sam... I otvaram toj. I, brate, ovako golom nogom gazim u povraćku neku. I, brate, kuku. Ali nebitno, mora baciš sad džabe, već si ušao. I meni krene pegla, brate. I ako se suzdržim se, kako bi krenuo pegle, tako i ovo... Jao, ne, brate. Koji će znaći? A već mi je, ja mislim, kao da sam osjetio da mi... A tirki šorc, bugati, šorc, bulat mi kupio, neću zaboraviti, nikad jači šorc, ložio sam se na njega. Džabe, sad je zapaljen? Ne, tirkiz je bio. I brate... I kako sam uleteo i zgazio tu, onako svi između prstom. Kranica, neka nečija nešća. Komadići. I brate, i onako zgazio tu. I brate, i zatvarno onako vrata. I mulješ ponome, po pod okrećeš se. Šta je bilo, brate? Nisam sve gledao, nešto sam se okrenuo i video buraz govno dlakavo na zidu tu nešto. Da, sa dlakom. Onako kao, ne znam ti objasniti. I brate, i ja, sve u isto vreme. I malo sam bljucno i skenio. Sve, onako. Nisi stigao se odkopčaš i da se... Ne, sve po sebi, onako. Dobro, treba staviti kamere u toj, da se vidi šta se... De... On je našao na 0.5 kamere. Užas. Ti si kao Steve-o, bratu, Jack, užas, ja sam buraz, pun govora. Užas, buraz, ja sam se... ne, našao na kao... Znaš koja situacija? I? Šta onda?
A jesi do kraja skenio si na pola već skino si skenio. Ili si bio... samo si skenio. A čekaj, šta je to? Neke festivale ili ne? Samo puklo. Neka bleja, da je to zapravo. Na šta je, li, na šta je Lidu? A ne, nisam čuo. Na Lidu, Lidu. Lidu, na Lidu. Ono, imaš, da, sam. Još ja šmeker došao GSX-F-om, brate, stavio ga tamo, brate, ovi mi kenjaju, brate, što hoću da pređem mostom. Znaš, ono, istripao se sada to neki baja u tom trenutku. Sad ja treba da izađem iz tog WC-a, ceo sam usran, buraz, i ovaj tirkiz je 7 boja. A čekaj, to je neka dijareja, ono baš havarija ili... Voda. Uf. Jo, ne daj Bože, to su toliko loše scene. To ne, svima se to dešavalo, tako da vi ne svi koji Bože. Ćete komentarati... Kako, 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 kako si si izvukao iz situacije? Ja, to je ista riba s kojom ja se i upišu. To je ista riba s kojom se upišu. Ona je sa mnom bila na Lidu, blejala s mojim društvom. Ja sam samo u šorcu. Si imao preslaku? Da, ja nosim preslaku iza uveta. Opa! Evo! Ne, brate, nisam, još sam tirkiz. Jedino što sam imao ispod mrežicu koja čuva jajca. Da. Ne. Koja je sad već ubijena, brate, istopljena. Kompot. Kompot. Brate, ima najgadnije priče ikada. Slušaj, gadniju priču niste čuli u životu, to sigurno, mislim, bar u podcastu. I, brate, šta da pričam, tu me smarate s nekim temama. I, brate, i u fozonu... Polako, polako, daj ćemo da te bockamo, polako. Da, si ne idem kuću, smo. I ovaj, uključio sam o govrijom proljevu, ispišao sam se. Ne moš gore sad, to je to. I ovaj, šalim se, vrate, imam brda, ono, ceo ja sam hodajući blam. Ja ne znam zašto mene uopšte iko sluša. Čekaj, izlaziš iz WC-a tako kako je zoveš, donesi mi peške, šta radiš? Nema, nema, nema. A jesi telefon ima kod sebe? Ne. I šta sad? Samo shorts. Ne, brate. I bos. I šta se dešava? Ugažem u povraću. Tomislav. A dobro, nek si igraš. I brate, ovaj, i brate... Kako izađeš ti sad tako? Čekaj, ti si posran, uzgazi u povračku... Ana je prolazila, ali nemaš, imaš ovako mrežice gore. Ovako gledam i ne vidim lepo, jer tu drugi toj, ne vidim lepo. Neko kaže, ne mogu, ja... Kako da se optiš? Evo, ja jučer kad sam pričao... Koja scena? To je baš šahmat. Ne, evo, sad radiš na glas. Jebote, baš sam se bio usro, brate. Ono, šta da radim? I Ana, moja debela, prolazi tu nešto, sticamo. Kao sam... Ona, ovako gleda nekako... Ne znam dakle zovu, brate. Da, kao film u buraz, onako smešna, debela, dolazi kao... Nono, šta je bio... I kao kreće da ulazi, rekao, ne! Evo, opet, ne par dva. Da, ne par dva, bukvalno je rekao, no, cijel sam se usrao. Pa kako si se usrao, pa pusti me, a nervozan sam, baš sam odvratan, toksičan sam, ošte nisam sladak. Kako, kako boj sladak i usrao si se u čega zgazio povraćku? Ne, generalno sam odvratan, a možda zamisliš tada. Znači, gledaš lika koji ti juče išao na kurac nešto, jer vjerojatno nije jebao jedno 6 dana, šalim se jedno par dana, još se sad sve usram onako. Kao raskidamo. Gledaš ga onako. Raskidamo. Šta ti treba? Znaš ono, ne. Šta ti treba? Prvo me je... E, ali u dobro i u zlu, brate, šta? S kim me ona ostavila, sa kojim likom je otišla posle mene. Pa on se bar nije usrao u gaći, to je bio argument. Jel moguće da si mi je preverila? Puno smo se nešara kenja u gaći. Lika smo gledali svi iz kraja u fazonu, svaki dan je vozio moja kola iz snova, oblačio se on nikad jače, ono, neki francuski princ, ono, došao tu zabao mi ribu, nebitno. E, brate, ali ono, možda se takmičiš s tim, ono, kod dolazi lik pregruvan, ceo istetoviran, ono, a ja, ono, najjadniji lik na svetu, ono. Kao, e, molim te, ono, donesi mi peški rugenje. Znaš, ono, Atari i PlayStation 5, ono, bukvalno to poređenje, znači, ja, Sega Mega Drive. Sega Mega. Ovaj, brate, ono, ovo što se sad reklamiraš da udeneš u TV, što imaš 3000 igrica. E, pa, ja sam onaj od 1000 igrica. A on je PlayStation. Nebitno, tako da... Si preživio tu cenu, donala ti peškir, fazno izvukao si. Nije mi donala peškir, aj sad ti zamisli donesti neko peškir na tu situaciju, kako se ti izlačiš s peškirom iz te situacije. Pa brate, ogrneš se, dovoljno da dođeš do brate, razumeš? Dokle? Ne, mora ti donesti flašu vode. Flašu vodu. Razmislite. Čekaj, ti se kupate. Odakle ti flaša vode? Ne, ogrneš se i odeš u more, bazen, šta je veći bazen. To je najlogičnije sad, lepo razmislio, da. Uđeš do vode, jebi ga, sjebeš peškira, si se umio, razumeš? Da, da, ali nekako baš brda ljudi, smrdiš ceo, si prekriven. Brda leplik. Brate, brda si leplik. Brda smrdljiv. I smrdim baš. Ako smrdiš na... Ne, najgoro, ne, toksično. Ne, ma, buraz, ne znam. Kanalizaciju. Svak... Ne znam. Šta si, kako si se izvukao na kraju? Jesi gobljiv sjeo kola, šta si uradio? Ja sam vozio kola, tako.
Neko sam vozio motor, gdje sam ih sve, rekao sam ti, a, brate. Sam i, u to još i, gore, brate, da, vidite. E, sad, u čemu se radi? Ana je donela, ovaj, ispraznila je flašu, to nas juče podsjetilo. Nisam mogu sjetiti kako mi izvukli sranje. Ispraznila je flašu u pila. Sranje, bukvalno. Mi sranje, stvarno, pa piću težu. I, ovaj, mislim, ona sad ima dete i muža i sve to, ono. Ima prinčiće male. Ma dobro, ima dvoje dece, bre, i dva dobermana i prdežu, jaj kodine mu. I, brate, i fazon donela mi to od piva tamo na Dunav. Dunavo sam se oprao iz flaše za pivo. Pa sam ti rekao flašu. Da, i, ali odakle ti flaša ta... Osika, od... Pa nađe flašu, brate. Ti čekaš flaša. Flašava neka flaša, tu piše li crnci. Bolje to nego pegla i govno. Brate, ja bi ga, brate. Ti crnci pišaju po flašama. To je hobi. Ja, kad smo pišali o flašama, ma jok. I, brate... Ne, nego neću njega ponovo da pominjem, da je stalo. I, brate... Ogi, pomozi malo, daj malo. E, lik, što mrzim kad izađe iz sobe, piše u flaša, a doći će vam i on u podcast. Či, ko to? Kad dođe u podcast, svi ga pitajte, da, jer si ti taj pišao. Bipovaćemo, ko? Ne, pitajte ga kad bude došao, jesi ti pišao. Pa, to je fora sad. Kogoda dođe sljedeći u podcast, vi ga pitajte da li on pišao u flaše. Ali ga znamo. I ovaj... Despić. Petko nije, on je već bio. Što ste njega zvali uopšte? Čak. I brate. A nemoj, sad će Milan da se... Sad će da ti isproziva kukebu, najbolj si. To, brate. To zato je, sad sam i rekao to. Malo ga pomenem. Nego, flašama sam se i šta onda? Kako se vratiš kući? Kako se vratiš? Go. Na motoru. Boli kao, ja sam šmeker na motoru. Muda na vetru, šta? Dobro da se nisi usro na motoru. Tebra, ovaj, taj frula mi dao gaće njegove bokserice. Njegove nošene. Znači njegova muda sam stavio na svoja. I ovaj, tako sa tim boksericama sam seo na motor i kući iz Lida, ljudi su me gledali jednako. To je moj jedan... Iskreno, mogle gore. Mogle da nisi stigo do toj toje, razumeš? I šta bi onda bilo? Pet puta bolje da nisi stigo do toj toje. Trčiš i curite iz nogavicu i trčiš. Jer svakako se usro... A ode ovako i povrećku iz povreću se. Bolje da nije stigo do toj. Nije, pazi, brate. ne bi bljucno i doći. I ne brate, ali bi curilo bi ti niz nogavicu dok trčiš, brzo, da, nego da ne jebeš. Ne, ali bi izbego povrećku u taban. I povrećku pa, i sada. Pa bolje to ili blam, brzo te gleda ceo Lidl kako ti curi gola. Ne znam, gola, sad razmišljam, Lidl, kaže. Kako Lidl, sa Lidl. Ne znam šta je gore, iskreno. Sad, kad pogledam, mogli su da me snime, mogu sam postane viralan, vidi ga ovaj sa... Ma de bre, de da me... U škole meni su noge bile žuto obrano. Gde ćeš? Žuto obrano. Pasta. Bro, kako se ne plašiš tu da play? A, to je ništa nije nema. Dođi. I muda kako mu se klate. Je smeta u televizor? Joj. I sad, ako si imao neke povrede muda, nešta si imao, to si pričao. Da, isto i muda mi ne valja. Šta si ovo? E, ko vate pričao, vate? Pričam tako. Pa ne znam, ovaj, kažu mi doktori da ne valja to što dajemo devojkama da nam saftaju jajce. Što? Pa kažu da ne valja da ovaj, proširujemo krvne sudove i da vremenom... Znaš ona pesma od Galije? Od moga žena da dobiješ kilu da si prvi. Znaš što pa? Dobro, dobi se kilo od saftani jajplana. A valjda je na to mislio. Pošto imam i kilo, s druge strane... Ali kao kad, posle kad sam pokvario levo jaje, ovaj... Kao da je kvar, u kolima, menjaš mi da! I ovaj lik mi je rekao, ja rekao, a kao pa ovdje imam neku kilo, on kao, pa nemaš, kao. Pa rekao, pa vaš kolega baš mi je rekao da imam kilo tu. Kao, pa dobro, vidi, imaš nešto, ali kao da će tek da izađe, ali nije kao, znači, u fazonu vratio sam kilo, što je nemoguće, razumiješ, nekim vežbama svojim, ovo, ono, to, i sjebo sam jaje, tako da... Kako si sjebo jaje na kraju? A jaja sam sjebo tako što... Ma kako ti je sa genetskim materijalom, dobar ili... Iskreno, 360. Ne znam, prošli put kad sam dao to na preglede, nešto nisu bili aktivni protiv. Open engagement. Ovaj, su verifikovana moda. Loš rič. Znaš, tu su, ali... Ne, nikako da dođu na broj jedan u treningu. Ne, to, ne, ono, znaš, kad se pojaviš 37, 40 i ono, izađeš. Pa, jel bi pravio decu? Pa...
Ali hoće umer dene. Stalno nešto gledam, možda treba, možda treba. Imaš sad devojku? Nema. Nemam devojku i hoću da pravim decu. Ali, kao, mislim... Pa si popravio jaje, to taj skvar što si... Ma da, da, si... ne, mislim, morao bi da... Si hoće ko mekaničara da zavrne. Ne, znaš kad, sad kad se budem na gruvo sljedeći put, i onda posle toga ću da napumpam neku ono, random ribu, fazon, lepu, ono, prelepu fazon. I tako, idem da rokam, brate, i onda da tu šta bude, onda ću to da plaćam. Super si te to smislio. Imamo sličan plan. Imamo Bob Marley kao, ovaj, ko još? Ko još tako ređao? Easy. On hoće, on je fazon da hoće napraviti djecu random, boli me kurac. Ne, žao mi što nisam napravio bivši devici, mnogo je lepa, i onda tako znam, znaš ono, napraviš djeti, baš te briga, prosto, ne baš ti ništa niko. Kao je mališan, samo ti trči. Ne to, nego napraviš ribi djete i onda poslije da ne budete zajedno, nekako imate djete zajedno, tvoje za ceo život. To je baš lepo da. Da to pumpajte, devojke. Nema. Samo pumpajte i tuđe i svoje devojke i nemojte taj. Tuđe i svoje. Ne kenjite. A to je djete, ja mislim kad bi se rodila imao bi već 1.30 burez, ono. Ne, ja sam baš bio dosta nizak do jednog trenutka i samo sam naglo porastao. A jeste roditelji visoki? Ne. Šalim se, Čale bre, ima 3 metra. 3 metra. Keva, ono, nisi spet. Keva, ono, nisi Čaletovi, spet. Čaletovi su visoki, a Kevin su... Njemu muda radi, on je bio na servisu. Regulare, da. Ma demo radi. Podmazivo ulje, redovno išao na kontrole. Da. Si radio bris nekad, brate. To je najbolje iskustvo. Pa nekako sada, ako već pričamo o tome, o ovom podcastu, o brisevima i to. Ja mislim da sad jedin muškarac koji ono ide redovno, kontroliš se. Ja isto. A što bi se ti kontrolisao? A da, upravo si kao ako, znači sam nevin burad, što realno šta. Da. Ne, brate, ja sam zbog one tvoje ribe raskinuo sa mojom ribom. Koja je to moja riba? Zašto Petko uzo i... Dođi vamo! Koja je moja riba? Ne, riba, ne znam da ti riba... Raskinuo si zbog ove ribe za svoje ribe. Neka ona zeleno zuba. Ona sa žutim zubima što se ljubio s njom. Šalim se. reci sad. Ona u zelenoj haljini, brate, što si ti nešto muvo to veče s njom ili priča. Ne. Koje veče? Da, ona Petka od drugarica. Tako je. Mene to nismo se muvali, samo smo pričali. Znači, evo mogu sad pričam, sam već raskinuo sa ribom. Ja sam, mene to tolo ona druga riba zanimala. Druga, ona sad crna. Mnogo sam ja bio pijan to veče, ali ne vezi. Da, brate, baš si bio pijan. Mnogo sam bio. Zato što sam snimao epizodu sa Huge Staffom. Svi ste mi išli na kurac to veče. Ja sam bio ultra nervozan. Koje to veče? Gde si bili to? Slušaj. Nisi došao kod Milana rođen. Ekstra nervozan sam bio. Bobi me pokupio i Ogi, ili nisi ti išli s nama. Brate, da idemo kod Petka, a ja nervozan i znam kad sam nervozan ne treba da idem. I kao, ali te bre, ne možeš ispaljuš tako kao sad si ti nervozan, ja sam šizofreničar kao što možeš dobro pački ramen pakelje. I brate, i onda kao ne odem na žurku i onda svi misle sam cigan i ovo ono i onda kao ajde odem. I tamo sam se iskulirao, raspoložio, krenuto se leram, ovo ono. Lik snima story, naravno da snima story, naravno da snima mene, a zna da imam devojku i džumbu s njom i zna moju devojku i zna sve. Ne, nego retard. I brate... I Johnny ne blame sa tom ribom koja mi se sviđa, nego s tom tvojom nešto upao spiku, zato što su to moje fore. Ja uvijek najbolju drugaricu od ribe koja mi se sviđa. Kapiraš, brate? Ma ja ne znam, ja sam bio toliko pijan, ja se ni nešam. Nebitno je. Ja sam ovako sedeo i tu smo malo bili onako naši, ja kao i tu na storiju to i on je snimio, baš se zadržao na meni i kao, ko ti ona riba i ono na moru, nego i kao te bro, samo sam pričao. Nije mi se ona ni svidala mi se druga. Što najgore, na kraju sam rekao da mi druga riba bila simpatična. Bukvalno koliko nije bila u pravu riba. Nije, samo sam pričao, razumeš? Ne vredi, brate, lik mora s tim istoriju, ono, kao, ne, naša, kao. Ne ja, brate, nego vratno Petko. Ne, nego ta njegova riba s kojom je on pričao, koja se ložila na vaj-vaja, koju ja ne interesujem, razumeš? Ma neke drugarice od Petkove ili da, koga. Da, smarala te ta riba brda. I smarale sve nas, skočile, brate, devojke došle, ja bih ga vidio. Ne, ta zelena je baš tebe smarala, baš sećam jako. Sećam se, da, jeste. I zato sam se iznervirao, brate, nisam ništa uradio od tebe. I nisam ništa, na kraju sam otišao nadrkan, Branko istripovao da sam kompleksar, da sam se naljutio. da, on, ja mislim da on i dalje misli da sam se naljutio jer mi Bobi muvo ribu.
kao ona situacija, kao Joey, ono. Da, da. Kako ti kažu. A ja se drkam na njega, što ne bi, baš. Ne, ali ja sam, baš ja sam to veče, ja sam došao, brate, već pijen, jer ja sam snimao sa Huge Staffom epizodu. Mi smo popili 3 litra vina i ne znam koliko rakije i piva, nemam pojma ni ja. Još kao... Huge Staff nikad ne može da me zove nikad u emisiju. Što? Jer imam par osmin. Ma može, brate. A ne može, šta da jedem kao jedite hleb, paštet. Brate. Kao koja ti je najbolja pašteta, kao juhor, da li je kao... Ti cenjaš labove i... po teksturi. I? I ja došao pijan i ono, vidim pun frižider piva, ja rekao, ma idem i dalje. I ja se otkinuo, ne sjećam se. Ja se nisam stigao otkinuti od nervoze. A šta, ko ti je genio Branko na kraju? Bobby, šta to je to? Ma ne, Branko, ok. Ja, ako me nervira. A on ja mene ne poznaje, on misli, kako, ne znaš, koja je situacija ovog i ne mogu ti objasnim. Bobby onako, koji ne može da mu objasni da sam ja takav. Nije on, ali on je takav, on se nije naljutio zbog toga, on se naljutio zato što, ja sam naljutio jer znam da žurimo, on mora po devojku svoju, a wingmanujem i nabacujem i tu crnu, i ja mu, a ja ga požurim zato što ja moram da izađem tu da sednem mjesto njega, a realno delo je kao da mi on muva ribu zato što je, znaš, ono kao Bobby, znaš, lože se pičke na njega, ovo, ono, i znaš, a ona njega smara za mene. A ispada kao da ja njemu kenjam. I onda, kao, beži kao moja, kao. Da, a to ne ništa ne zna Branko koji bleje oko sa strane i gleda tu celu situaciju u fazonu. Uvijek, ajde, jak sam debil, ono, u fazonu. Kao što se ne ljutio s tobom, neke moja riba. Ja, ono, pizdim što zbog te ribe, već sam vidio story, već znam da je Sara videla. Već si ugašio zbog ribe koji ti se ne sviđa i sad hoćeš dole svoje, a Branko te drka. A ja sam već vidio story da je izašao, zbog čega sam i postao nervozan ponovo, ali sam bio, ono, evi ga, nema veze, daj. I tako je nastala pesma Saki. Ne, Saki je nastala pesma brate, Saki, vi ne znate šta ta pesma ima u sebi, koje sve poznate ličnosti pominjem unutra. Vrištanje, bude. Sad ću da nam objasniš. Pa neću, to treba da izađe sutra preko sutra da vidite koji gas. Pa taman, pa ovaj podcast izlazi u nedelju. U nedelju? Da. Pa da, već izašla onda pesma. Izbaci u nedelju. Pa onda mogu da pričam sve o pesmu. Priči sve. Aj, ste čuli što sam pomenuo ovu malu, a? Što ima dobru bulju, a? Ste videli? Ne, pa kao... Mislim sam da je Sandra Afrika, a to za njegu pesmu? Ma ne, Sandra Afrika je... Iz fore napravljena. Ništa, samo ti cepi. Sandra Afrika je neka neozbiljna jedna devojka. Šalim se, ne bre, Sandra, legendica, brate. Morat ću da snimim s njom pesmu, brate. Ali fora je da ja snimim s njom pesmu, a tako? Jasne. Nije fora sad kao ne znam ko da snimim s njom pesmu. Jackson i Sandra Afrika. Da, ja. Da, slažem. Nikada ne bi pomislio. Ja bi kliknuo na to. Kako ne bi, brate, odmah. To ti kažem, ali našta ne bi kliknuo? To zapravo, sa tobom bi sve. Ja bi... Jackson i šta ne bi kliknuo? Brate, to je čudno. Kako god je retardirana kombinacija, samo bi još više kliknuo. To ti kažem, brate, ljudi to ne kontuju, pogotovo ti stari izvođači koji nisu u fazonu, ne znaju šta je danas kao, fora. Zdravko Čolić x Jackson, kao. To ti kažem, a sad ja pokušavam to da objasnim ovim starijim izvođačima, nekima što su me, da kažem, ja nikad nisam cimao nikoga ni zašta, pa ne dozvoljam sebi da budem iskuliran. Ali da kažem, iskulirali su me. Teoretski, potencijalno su mi iskulirali. Ali dalje gledaš gore nešto tamo. Ma ja mogu da ga sisaju, pušite ga, brin. Niko me ne iskulirao, ali da kažem, jeste. Jer ne znaju buraz kako funkcioniše to sranje. Na kraju oni me iskuliraju, ja izbacim to moje sprnju, u koju oni ne veruju, izgrami? Meni to prođe ekstra, i oni kao, kao snijamo, ja iz fazona nisam, sad ne može, nego sam iz fazona, sad ne može, zato što sam mnogo jači od tebe, moraš da me stigneš, tako to funkcioniš. Kao što sam ja morao druge, brate. Totalno kontam sve to. Ali sad je drugačije, sad je fora da neku retardina snimi s nekim profi i da to bude... Zamisli Aca Lukas drill uradi. Zamisli Aca Lukas i Despić. To je bilo najjača hitčina godine. Te bra, Aca Lukas je snimio sa... Ja mislim da je sa Aca MC... Lukas i Despić. Ja Buras, to bi bio najjača pesma godine, dobar, sigurno. Ne, mislim da je Šoro, brate. Ma de je Šoro? Označio. Šoro je na... Lagano, pre koga boli kura? Šoro je na ovu torbu. Ne, nego smo trebao da izađe samo... I tražio je, brate. Nego... A ne.
Lagano. To je sad kažem, da, Aca Lukas i Despi, što je bila najjača hitčina. Da, Aca Lukas je snimio, brate, sa MC Stojanom, koji je tad bio mladi kao perspektivni, kao izvođač, ono, Kraljevi Bakra, Kraljevi Grada. I, brate... Kraljevi Grada. Zajebavaš? Nemoj da me ložiš da si po torbici. Pa. Ja vidim i kažem, brate, ali vi mi ne vjerujete. Bro, ste vi iz Malerica, nikad nikto ne radi. Mnogo dobar ker, brate! Nikto ne radi, svuda idemo goste. I onda ga skuvam, brate. I da ga pojem. Dobro, ne radi to, majke. Vratili smo se iz Indonezije, brate, da u nekim hramima žrtvuje kerove i jedu i sad bi pukao ga gas. Bio u fazonu, brate, da li da kupim? Znaš mi je pitao, pet put. Da li kupim da probamo kao kareće mes? I razmišljali smo, a dobro, razmišljali smo, brate, to u nekim kulturama jedu. Ja živim, u svetu gde je to totalno legalno, legalno tamo. Kad bi probao čoveka? Pre bi probao čoveka nego njega. Ne, ne, ne bi pa ne njega, ne tvog kera, bolest da isečeš. Vidi, ljudi, ne znate koliko ja volim kerove, ja bi prodao ljudsko biće zbog. Bro. Ne, ne bi mogao da jedem kera, jer ne bi gledao svog kera isto. Mene kera ne može iznervirati, brate. Mene čovjek baš... Ono... Ne, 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 to nije... A što znaš da nema lošu namjeru? Kako bi to on snimio za story i sjebo? Nikada. Nikada ne mogu. Ma, brate, imaju oni... Bre, namazani su, govna su, prave se ludi, ali ne može da... Ne, može bude zao nikako. To ti kažem, nema možda... zlu nameru kao... Nekako može da ima zlu nameru, brate, nešto ti obori, nešto namjerno da ti obori, da polomi. Može da ima zlu nameru. Kapiraš? Ali samo da bi imao tvoju pažnju, te voli. Pa sad, što čovjek ima zlu namjeru, bi napravio pare da bi nešto uradio. Tako uvek ima, imamo mi razlog, imaju oni razlog, kapirate? Ono, kao, isto je. Nego, kao... Nije, mislim... kerovi svaki dan, brate, žive, ono, stvarno žive svaki minut svog života do jaja, brate. Ima jedno pitanje, slušaj ovo. Jebem li ti mamicu malo? Jer dođi svaki, jer svaki dan je kao naših 7 dana njima. Pazi ovo, slušaj ovo, vidio sam sad, izašlo je, to je sad svuda u nekim vestima, pogotovo američkim, da će sunce kao da napravi neki, to se zove, pogledat ćemo kako se to tačno zove, kao neki... Kako i Coju treba, treba sam s Cojom da dođem. Da, pa mogu si, znam, zvaćem njega. Ja. Svakako, ali ovaj, vidio sam kao, to je sad kao neka trending vest, svuda bilo na BBC-u, na CNN-u. Nisam ispratio, samo gledam. Slušaj, bila je vest kao da će sunce da emituje, da će sunce da prdne fazom da emituje neki talas, okay, šta god, koji će nama totalno poremeti Wi-Fi, izgubit ćemo Wi-Fi na celom svetu, čito, fazom 6-7 meseci. Na Instagramu. Možda i jače, možda par godina, razumeš. I šta bi bilo onda? Sad recimo nestane internet sutra. Šta bi radio? Plot. Kako bi, gdje bi, kako bi? CD, brat. Bazi. Sad mislim, nema sljedećih 5 godina interneta, šta bi radio? Prvo bi propao svet, pa bi postao opet funkcionalno, mislim, normalno. Ne, a šta bi ti od tog momenta čuoš, nema interneta, šta sad? Opet mogu reklame da se rade. I može televizija. TV bi prevladao najviše i tu bi ono ponovo postao taj neki... TV bi postao najveće opet. Ali zašto bi bilo TV, a interneta nema? Zato što u suštini rade na frekvencijama, tako da je to otprilike nemoguće. Znači, da ima TV, a da nema net. Znači, ako pa sad net više nije na onom starom kablu, nego je sve na internetu, sad je TV samo na internetu i tako da bi TV bis propao, da? Ne više kao oni stari kablovi što su... E, onda bi molio vratiti sve na 25K, onda bi bio internet taj... A, sunce, znači nema uopšte satelita. Pa, to je to, nema ni TV-a. Kapirate? Pa nema nog, mora bi opet sve da umreže što bi trebalo, znači ti bi u period nema što TV-a. Što bi značilo 10 godina ja neću živjeti od svoje delatnosti, ono kao. Folije, šta bi krenuo da radiš? Folije. S automobile? Ne, ne znam, svašta, baš svašta bi voleo. Folije, voleo bi, uglavnom nekretnine, malo ću se baviti. Nego, ne znam, ne znam, uf. Najviše što volim je da radim produkciju, brate. Razumeš? Znači se bavim multimedijom i kao, bukvalno, stao bi mi živio. Ne znam šta bi radio. Ne znam kako bi... Držiš kors u knezu. Ne znam kako bi mogao multimediju da koristim i to moje manipulisanje da implementiram u masu bez interneta. Znači, ne znam kako bi morao da dođem... Bez TV-a, bez medija. Bez ičega, da. Znači, morao bi da pravim nastupe, kao da... Hej, ljudi, čujte i počujte. Plakati, jebi ga. Plakati, ne znam da, kako... Napravio bi random neke ono, nastupe na ulici. Baš zajebano, baš. A i mislim da taj Sunray, ako sjebe, brate, internet, da će da nađemo alternativu, sigurno. Sigurno. A čim mi se bavio, jesi radio neke obične poslove dok nisi krenuo muzikom kao dok nisi postao to nešto? Valio sam vutru. Samo to? Valio sam vutru i kad sam rešio da prestanem to da radim, kao, kjeva mi dao džeparac. Gas.
Da, i baš tako, ono, pravio sam veće pare od Keve jedno vreme, od te dželje, da, i odjedan put kao padam na to da Kevo kao daj 500 kinti. I kao, koji kurac, brate, daj radi nešto, a ja u ta dušu u trip kao, ma brate, kao, šta, brate, od muzike ću napraviti nešto, ne bi to, krenuo pravim, da se bavim tim mixom i masteringom i to, i kao, krenuli ljudi da mi plaćaju da im to radim, a ja nisam imao tad pojma to, znaš, kao, na uvo, nešto sam istripao da znam. I brat je zaradio nekih, ono, ne znam, zaređalo mi se, razumiješ, i ja istripao, kao, ma da, kao, neću će valjam vutru, sad ću ti se bavim. I to, dobro to, što jesi. Stvarno sam prestao, zato što je to bila jedna velika comfort zona, brate, ono, izađem ispred zgrade, ono, znaš, nisam to nešto radio na veliko, niti ambiciozno, ko što su neki moji drugari to radili. Znaš, ono, okej, okay, svako to radi kao kad je teenager, brate, mislim, možda tabu tema, ali boli me kurac. Kao, svi to rade i onda kao prešaltaju se na nešto drugo u životu, nećeš sada da radiš, ono, blam je, razumiješ? Ili se uozbiljiš u tome i napriješ toga biznis i budeš kriminalac, ono, šta god. Da, da. E, a ja sam bio iz fazona kao stvarno blame više, ono, da valjam Jay vamo tamo, kao manji me blam dozim od Kedže Parac. I onda smo na Muda, brate, otvorili tako studio, ono, krenulo sve nešto. I to vam nisam ni ispričao. Prvi nastup, brate, bila Vatra. Oni me zvali, brate, ne znam, ti sigurno kako znaš. Ne, kako ne, ti znaš, ti si klinac kako Vatre, ne, fazon. I u fazonu kao... A gdje je bilo? U KC Gradu, tako da, nešto? Da, tako nešto. I kao, zove me, brate, lik. A ja tad izbacio Traume jedan, ono, čuo sam da slušaju tu ljudi, vidim ja dole komentare, ono, malo drugačije nego ranije, ono, vi malo... Ali nisi očekivao da to zagrizla, kao? Ne, mislim, Traume, kako će sluša, kako ja u WC-u jebem ribe, ono, kao, odvratne stvari, ono, znaš, to, u Šubaru, kao, voli da se jebe u Šubaru i to. Znaš, kao, pesma, kao, se zove sa strane, kao, u stranu, se zove, to i ne. Kao, najlepše devojke rade najgore stvari, kao i tako. Uvijek te naj, one kao čutljive, kao... Debra, ja sam preteča si tih, ono, ne znam da kažem, klinaca i tih nekih svih despića ikad. Ali ne bi to. I, brate, i fazon kao dođu, brate, zovu me kao, e, kao ćeš da nastupaš ono, na Vatri. A ja znam što je Vatra, ono, nikad jača žurka, fazom... U momentu par... je to, to. U tom trenutku to mi najjača žurka koju jedva čekam, pušta se, ono, R&B, ono, nigde tad nije bilo taj gas nekako, baš je... Strane ne samo muzika koja da se puštala, nego i ribe koje su tamo dolazile. Cijela samo... ekipa je bila nekako svaka urbanija. Je bulja bila full, brate. Nije bila loša bulja, brate, nije na tim žurkama, bukvalno. I tu i tamo neka crnke. I, brate, i zovu me kao ajde nastupaš, kao Traume malo ovo, ono, izrokaš i kao kriči mi nabraja moje pesme, ovo, ono, car, brate, kao, znaš. Ja, ma da, brate, trolo me sigurno, brate, vratno, hoće ja dođem tu, se pare iza, pošto je bio taj gast da zovu kao special guesta, ono. Ne, brate, izrokaš album, brate, i ono, zovi koga hoćeš, brate, možete imati za džabe piće, ovo, ono, mislili smo, ono, brate, i platimo, naravno, kao honorar, kao. Kako, daj, ne, beži. Ajde, čujemo se, vrate, banat ću na žurku. Ispustim vezu. I zove me Žozi Žoj, kao, liče, što... Se gubiš, kao, da? Da, baš, kao, si normalan, jebote, što si neozbiljan, kao. Ja rekao, šta neozbiljan, budalo, šta ti glumiš, ono. Kao, alo, zovu te ljudi, brate, dim da nastupaš, ono, ovo, ono, bit će pun kurac ljudi, već prave plakate, ono. I rekao, ajde, jebote, I, brate, dođem tamo, ono, Beogradski sindikat, brate, u prvom redu, buraz, svaku pesmu na pamet znaju, brate. Sve? Da, brate, ono, bukvalno, znači, ne možda reći, znači, već... Jesi posle toga bio u fazonu, brate, ovo možda vodi negde ozbiljno? Da, posle toga sam počeo se baviti muziku. Zbog njih, zbog Beogradskog sindikata. Mislim, zbog njih sam generalno počeo, ono, najviše se ložim na rap i to. Tišinčina, taj album bio ludilo, ono, išao sam u školu, brate, širio se, ono, slušao, gubim se, ono, bole me kura za sve. Ali bi snimio nešto sa Barbarom Bobak? Naravno, vidi, mama me zove. Nice. Mama, u emisiji sam, trenutno sad. Brate, kako ne bi snimio, Barbara legenda, naravno bi snimio, brate, si lud. Nego, nije fora da snimimo nešto kao, da bi snimili. Nego baš da ga zgazite. Da bude gaz, da bude, brate, bomba, da bude hit, jebote, ono, i sad, šta je to što će bude hit, a da bude Jackson i Barbara Bobak? A realno? Sad čekaj ne zove. Realno bio bi hit, zato što bio moji narodnjaci koje ja pravim sada, ono, kao,
Turbo. Meni je to turbo folk. Tebra, to je pravi smisao te reči. Vidjet ćete sad. Kidanje tu... Muzika koja izlazi gura sada. Znači, ja sam toliko ponosan. Znači, zato što gledam šta izlazi drugo i s fazona sam, vrate, i to ne znači sam kao nešto ja ugasio, nego sam realan, evo, znaju svi da sam realan što se tiče muzike, brate. Dobra zika, jer šuri, nešto je moja zika, nego je ostala loša, zato sam nači. Brate, u pozoru izađe neka stvar i svi pljuju, ja kažem, ne lupajte, bit će hit i bude hit. I ja sam, znači sam ja. I bude hit. Lik je objasnio, ne znaš. Ovo sam ispio, ovo, brate, ako? Sam ispišao kod toga. Dođi vamo. To će biti loka da leži. Lupo sam se. I izađe i kao i onda kao kažu ovo će bude, ja kažem ti iskreno neće, nema te elementi to, znaš, ono, ja kad izađem, kad izašao jo, ja sam rekao u fazonu neće ovo biti hit. I ono je biti hit. ali mislim hit, kao hit je zato što sam vas izmanipulisao, bukvalno ono kao da je to doja pesma, u stvari kad pogledaš nije to to. Da ja kažem ovo, vi kažete, naš interaktivno, nego vozi Bosine. Priča kao joj, daj mi broj, opet se per, naš, vozilica, fazon, to bi nekad bio mega hit. Sad mora da, brate, bukvalno bude komunikacija, brate, s publikom. Mora, brate, bukvalno ono fazonu da se svaki put kad krene bridge i referens ti zapitaš, aha. I kao, naš, ne možeš kao, vozi stvar, nego moraš, brate, da razmisliš kao, da ti ispuca, brate, šizofrenija, ono, da bi sad to bilo na trening. Ili imaš neke, ono, voštilicu Jones pesmetinu koju će da raznese baš. Da, sad sam opet rekao. Šta si rekao? Pustit ću ti posao. Dobro, brate, znaš ti šta je sad to? To je sad, kao, narodnjaci sa, i onda Jones sa elitni odredima, sa, ne znam, Ice Spice koja, brate, znaš koja je? Da, kako ne znam. Evo, sa njom? Downovka. Da? Pa onda kao, onda ga zvekneš. Jeste down bad, brate. I na sve to ovako, pap, MC Stojan, znaš. Napravio si i remix. Da. O, smiksao si sve. To je sve onako Jackson, sad, brate, iz svemira, ono, dolazi buraz. Znači, sad će vidjeti, sad kad izđe Saki, to je onako kao... Uvertira. Pa ono, ja bih ga, nije ni to normalno sad, nekako... Nije uvertira u to što dolazi. Pa nije. Ne može da pretpostaviš šta ti sljedeće stiže posle toga, zašto totalno nešto drugo stiže. Mislim, sad treba da izbacim i s Leonom ovo oko moje, brate, viš, klinci se počeo da smaraju zbog te zadruge i ovo smatrano što se desilo. S kim sam? Pa ovo je sound neki, brate, nebitno, što su napravili klinci. Koji sound? Ovo sa Leonom što imam nešto kao, ide tu nešto matora, nešto kao, prevarila je Anita nešto, ono, neke lezbijske priče gotivne. I vrate, pa da, si gotiva lezbike, kao što da su dva pedera se ovamo nešto prevarila, znaš, fuj to! Tako bi bilo, bukvalno. Da, znaš, bilo bi fuj to. Fuj to. Ovo dve lezbike se prevarila, svi gledaju, kao, viš ono, dede i babe, još, sram ih bilo. Gledaju sve, ono, brate, džaraju pičkicu. Babe, pogledaj. Čekaj, zašto ti odlaziš u zadrugu? Ti si bio zašto si otišao? Što sam otišao? Šta? Ti si bio u reality, jel tako? Da, nego slušao. I sad, brate, se izložile, brate, prevarile jedna drugu. U stvari, ne, maturu prevarila ova, matura ono bledi tamo, brate, plače, ovo, oni sad to drama. I sad su to povezali sa Oko moje tom pesmom, pošto je ova zvala Oko moje. Kako si je zvala Oko moje? Kako sam ja tebe zvala? Sam te zvala Oko moje? Da, i onda kreće kao pesma. Kako niste naletili? Ne, ja ne pripučam. Mislim ti? Tek će. Bitno da se na Saki naleće. I ovaj... I... Ukovo zvučilo pogrešno. I vrate... I znači, onda su zbog toga napravili to. A šta je zadruga? Kako pa ne, to čemu? Zašto si išao? Koji ti bi cilj? Samo nemojte na thumbnail opišite neke zadruge. To. Nećemo. Brate, cilj, buraz, vi ste bili tad mali baš. Ovaj... Mi smo tad morali da se borimo za državu, da, kad je bilo drugačije vreme.
Jesi, Mato, znači 42 dine ima sigurno, jebim gusta. A šta si radio u zadruzi? Govorim ti kao zato što je to bila prva zadruga i zato što niko nije znao čemu se tu radi. A šta si radio u zadruzi? I brate, ušli smo tamo, brate. On kao, veruj mi, brate, uđite unutra, brate, 2-3 nedelje. To, imite nam daču menadžer. Uđite, brate, 2-3 nedelje, verujte mi, izaćete vreli, brate, bude ludilo. Uzmiš tamo, uđeš, jebeš ove kurve, brate, boli te kurve. Pa pravo je. I ja kao, da, kao, uđem unutra, da. To je, gazda Paja treba da uđe. Ja ne mogu zamisliti gazda Paju. Ne, bro, ne mogu ni ja, to jest mogu, lik bi prso tamo, ono, bože, bio, znate kakav je on kad prsne, on je kao lagan lik i to sve. Znaš, koliko, znači, samo tako da uđe u prostoriju, samo uništiva sve svojom energijom. A gazda Paja je na nekoj liniji južni vetar ili NPC, nekako mi tako deluje. Baš je skoro. On je bukvalo... On je legenda. On je igrač, znaš koji, brat. Igrač, ne znam, meni je on, brate, baš ono... Evo čekam da meni je on baš kultno sranje, brate. Jeste, baš jeste, ono, čke beogradski, ne može Buras to izbaciti. Kad je bilo, to je bila najjača stvar. Te, bra, koliko mi ta pesma bila. U svakom slučaju nismo znali gde idemo. E si Karu zadruži. Bravo. I ovaj... I kao... čuo šta ga je nagovestio, brate, da ide u to, razumiš? Da, ali generalno, samo to moram da kažem, mi nismo znali da će to da bude toliko cringe. Mi nismo znali da to, razumiš? Kapiraš? I nismo kako znali. Je bilo, objasni nam. A bilo je cringe, bilo je sranje, bilo je ono katastrofa, brate, jer da nisam otišao tamo, ja bi sad bio kultno sranje, brate. Razumeš, ti bi slušao moju muziku, ne bi znao sam Karo kurve, ne bi znao kako mi izgleda bulja bela dok jebem, ne bi znao kako... Izgledam dok spavam, razumiješ, i kako mi... Znaš, ono, izgubiš tu kao... Znaš, i sad fazona neki ide gas. Kao, sad kad si dao. Pa dobro, ko je uspeo, brate, u muzičkom svetu, osim nas troje? Todor Đoković. Ko još? Sloba i ja. I niko drugi, brate, više. Bukvalno niko, a bilo je šesta ljudi. Milan Petković. Lik je ubeđen! Ko, Milan Petković? Lik je ubeđen. Ja mu kažem, brate, nešto pričamo, vozimo se nešto i ja kažem, je, šta bi dao, brate, nisam bio onaj sadrzi, nešto šta bi ja sad bio, buraz, ono, bukvalno, ne bi znao šta ću da radim. Ako mi sad ovako, mi se dešava to, nebitno, ne se pričamo o tome, ali ako bi se sad ovo dešavalo, kako bi mi se dešavalo da nisam bio tamo, razumeš, ono, da nisam toliko izlizan na, u tome. Pa dao si neki deo privatnosti i onda... Ma ne to, nego ljudi kao, šta on je bio zadaš, ja... Znači, ono, ne zanimate... Ali čekaj, to je mač zve oštrice, u jednom momentu je to okej, okay, malo ovo, ono, isprljaš se, u drugom momentu dobio si veliki vetar, novih ljudi da čuju za tebe, ne možda kaže ti ništa nije donalo, bret. Koji ljudi? Ti pa svi gledaju zadrugu, šta pričaš? Kolani, babi i dede, babi i dede. Šta pi... Hoćeš da mi kažeš da klinci ne gledaju sad zadrugu? Moja, moja baba, a to je prva sezona, brate, moja baba je realno... Dobro, prva sezona možda, da. Debra, tačno vidiš, buraz. Dobro, prva znači, sezona možda, sad, sad ljudi znaju, buraz. Sad su mimovi i si izlaze sad iz zadruge. Kapi... To, da, sad je druga priča, mnogo su nas terali, budemo cringe, bukvalno smo izmanipulisani, kao, izaberu ti pesmu, gori vatra, kao. I kao, u originalu pevam kao, Zdravko Čolić, mislim, ja sam napravio da to bude cool. Uopšte nije cool, buraz. Veruj mi, znači, ono, bez monitoringa namjerno da falširaš, znači, baš zajebano, ono, baš da tamo ostaneš cool i da ne budeš cringe, lame i bumerčina najgora na svetu i da ne propadneš, je nešto najteže na svetu, buraz. A šta si rekao za Milana Petkovića? On je ubeđen? Ubeđen, burazer, da. On kaže, ubeđen, ti ono, ubeđen. Tako sprda mi moju ujnu. Brate, ovaj... A imamo ortaka, brate, ovaj, mene stalno zezat svoja, neka Džero jačo. Što, to da, kaže. Neka Džero jačo i onda ga sprdamo, haos. To je nebitno. Fazonu, lik je ubeđen, kaže on, šta kenješ, brate, niko ne bi znao za tebe da nije bilo zadnje. Šta si rekao, buraz, kako za mene neko, za mene neko ne bi znao, buraz, ono, pogledaj me kako izgledam, pogledaj šta radim, koliko sam angažovan, koliko, brate, sam lud, ono, bukvalno... Ne možeš kažiti ni doprinelo, ne možeš da kažeš. Nađe milion načina da postanem viralan, evo, mogu ti smislim ovako trik neki da nešto se desi, razumiješ? Za druge pogotovo, lakše mi za druge nego sebe. Ali, brate, apsolutno mi je doprinelo samo da saznaju ljudi ko sam ja. I onda ti dobiješ nebitnu slavu. Znaš šta je nebitna slava? Da se osjećaš... Plus, ja nemaš vrednost. Nebitna slava znači da se neko slika s tobom, a tebi je loše zbog toga. Kao, Džeks, ajde se slikamo. E, ajde drugi put. Jer ne želim da se slikaš sa mnom, buraz, zato što nema razlog zašto sam ja popularan.
Znači, ne postoji razlog. Postoji razlog što sam karo kurve. Wow, bura, znači, ono, hoću da mi ljudi znaju zbog moje zike. I to onda, je okej, okay, to je drugačiji stav. To što i onda sam se pokajao do jaja, brate, niti sam uzao neke, ne znam, ekstra pare, niti mi nešto to pokrenulo. Kao, nastupo sam zato što sam unutra razmislio i već sam ja unutra skapirao da nema ništa od muzike od ovoga. Vidim ja kuda ide ovo, vidim ja taj radio, vidim ja da oni od nas tu prave, hoće da nas upropaste, da bi mogli posle da nas stalno zovu nazad i da mi zavisimo od njihove love. Razumiješ? Dobro, to ja to morao da prekinem nekako, kako znam i umem. A opet kao da, glup sam bio što sam konstantno krao clout, taj, razumiješ, kao toga. Kao, stalo sam nešto krao clout, ne znam, napravim pesmu Trojka, pa bude u prva, ona mi bila druga u trendingu, zato što je aktualno zbog toga što sam ja ušao unutra nešto na par dana i kao jebo dve ribe, ono, ne znam, u WC-u kao nešto ovo ono. Koliko si dugo bio tu? Ma bio sam ja tamo 10 mjeseci, ali sam ušao nešto naknadno. Ušao naknadno kao da pevam i kao ostoja, kao ostaću ja još jedan dan, kao da im napravim show ovde. A ja, buraz, iskreno se napio, brate, i ne sjećam se iskreno te večeri, brate, baš najbolje, pre nego što smo mi otišli da tamo nastupamo. Radio sam neke stvari koje generalno ne radim, ne znaš. Ne znam kako da vam objasnim. Ja inače to ne radim, ali sam tad radio. I onda sam otišao tako tamo, malo lud. I ovaj, onda sam ja unutra, brate, napravio taj skandal i onda se to pisalo i ja sam izašao napolje kao, oh, sad ću napravim pesmu za ovo i napravio pesmu, kao opisao situaciju Trojka, ne znam, bila je jedno vreme, nešto tako. Ali pesma nikad neće biti hit, razumeš? Znači, ono, kao ono što sam ti pričao za Baka Prasta, ono, vrate, neki iskida stvar, ali nikad neće biti hit da se pušta u klubu. Uvijek će da bude to neki cloud pesma. Dobro, Tokio. Tokio. Zašto Tokio, misliš, zašto misliš Tokio da je hit, tako? Realno. Eto, to je maksimum maksimuma. A reci koliko je do jaja i koliko je inovativno i koliko ima delove u pesmi i u aranžmanu koje se menjaju, koliko su do jaja sve stvari. Preko, da. I ima čak momenat gdje ljudi će da kritikuju, a kako je ovo otpevao, pa onda delovi kao koji će da brane, kao šta Kenjaš, baš je da, ono, baš je kompletna pesma za engagement i za reach i sve, ali ne može da uđe u klub. A dobro, ali da je napravio recimo još dve, tri klubska hita u tom talasu, možda bi se stvar pokrenula u drugom smeru, ali pošto napravio to i nije nastavio s pesmama. Ne, jednostavno ima takve tekstove. On ima takve tekstove, brate, nema nekog... Ali da je napravio još pet takvih pesma, mogo bi da nastupa. Mogo bi, ja mislim. Mislim da bi se to preokrenulo. Brate, nastupuje na ono, bio na nastupu u Bosni, brate. Da, ali zašto? Zašto? Zato što je pesmu, cijela saradnja je bila kao u zonu sa Imperijom, pa, znaš, cijela priča ima svoje... Naravno, da mu napravi pet pesama Imperiju. Naravno, nego ću ti kažem, ne veruju ljudi izvođačima koji kupe pesmu od Jale, brate, i tako. Znači, sad Sergej izbacio već tri njegove pesme, jednostavno ne veruju ti. Sad je došlo vreme da... Ako oni baš isti kao oni, brate, on mora da malo promeni. Došlo je vreme da kant autori su jedini autori. Znači, sad ti, kad saznaš da neko kupio neku pesmu, nekako ti cringe da ga slušaš. Kao, šta slušam njega koji kupuje pesme? Na kao da nema emociju. Kao mogu slušam Relju, brate, i Crni Cerak i Bibu, brate, oni pišu sebi tekstove. Okej, neću rap, ajde, sad ću slušam Klinca, brate. Ne, neću, brate, hoću nešto seljačkije. Sad ću slušati, ono, ne znam. Mislim, okej da ti kupiš tekst, naravno. Ne. Da li to nikad nije bilo tako? Uvijek je kod nas bilo ti kupiš aranžman, tekst, ovo, ono, tekst, i da ti... Kupiš tekst, nešto, ali nekako to, brate, mora bude nekako tvoj tvoje čar, ili tvoja ekipa da ti napiše. Kao, na primjer, gdje vi to... Ali baka je uticu, ja mislim da baka je pisao deo teksta za ovo, razumiješ? Da, naravno. Ti tu a vidiš razliku. A zato je i prošla pesma. A to ti kažem, i sad da Sergej nije. Pet takvih pesama. I da se iscima za tu, verovatno bi. Da, nastio bi, znaš, sigurno. Smo, a ja ti kažem, Bobi i Šarki će biti prvi likovi koji će da se probiju u taj muzički svet. Ono. Ja bi baš volao. Imaju, to smo sad pričali, pokazali ste nam spot. Imaju to. Ja sam nekako, ajde, Bobi, što nije ni TikTok, ni YouTube, ni to što smo pričali, nego mislim da će i Šarki, zato su njih dvojica nekako, znaš, taj... Tandem, imaju nešto. Ne znam, taj gas nekako. Možeš da i veruješ kada... prvenstveno su pesmi, tema je nikad jača, ono. Mora da bude ta tema, jer oni prozivaju to sve... Na taj način isti. Da, u suštini svi to već imate, što mi kao fleksujemo u pesmama. Vi klinci, brate, imate 15 godina fazon. I kao ono, kao pravite već veće pare, brate, duplo veće pare nego što sam ja pravio dok sam valjao u Vutru, razumeš, ono, s 15 godina. A, brate... Ovaj brate Bajas 15 godina ima svoj podcast, već ono ima svoju paušalnu firmu, već ono sve imam namešteno, brate, ono, vojaži ovi Heni i burazeri uzmu
od prvog dana, ti sad kad viš njihov Spotify, kad odeš Spotify, kad uđeš u Spotify for Artist, brate, i možeš da vidiš tu kao kako je nekom teklo to, da, da, ti to. I, brate, i kao vidiš moju, brate, ono, ovako nešto, kao, vraća se nazad, ono, pa kao ide ovako, pa to nešto što smo tamo, pa onda ima neki bug što smo izvalili neki like for like, nešto očeni ko klinci bili, pa tu nešto izgubili, brate, preglede, tu nas sankcionisali, pa tu, ne, to je ovaj ortak jedan debil, ja sam mu rekao, nemoj, ne treba mi to, neću zbog toga da najebem, zbog tih tvojih 100 lajkova da mi propadne ceo kanal, ne, veruj mi, ovo je provereno, kurac provereno, nije ni bitno, jebo sam te usta. Ovo ono, vamo tamo, i na kraju... vidiš, brate, katastrofa, a da viš njima, brate, ono uredno sve ovako, brate, stepenice, sve lepo, da. Oni su tačno znali zašta rade, oni su tačno znali kako ide taj circle. Ali uspjeli su duvate. Circle uspjeli su duvate, brate, taj talas, oni su napravili neki pokret, brate. Ma nisam ja jedan, nisam ja taj, mi smo im to omogućili, ne, nama su svima omogućili, ovi pre nas, Jala, Buba, ovi matorci, Buraz, i THC, i svi su oni to pred, bukvalno... Utemeljili su sve to. Da, oni su morali se muče za zaradu, su morali se muče do jaja. Gazili su da bi vi sad trčali. Debra, oni su morali da prodaju fizička izdanja, da idu na nastupaju ko besni. Ja ne moram da nastupam, živim ko kralj. Da. Znači, bukvalno... To drugačije je vreme. I to ja sam možda top 10 izvođač, ono... Možda... Top 5. 10, top 5. Top 10, brate. I fazon do jaja mi je. Možda zamisliš kako živi ovaj burazer, ono, nući, ba. Ono, ne mora razmišlja više nikad o tome, razumeš? Ma kako, mislim, kurac neće nastupnoš, koja lova, razumeš? Ali ne moraš, bukvalno. Koliko je to dovedeno sad, brate... Da, drugačije, digitalizovano je sve, lakše je sve. Prelepo. Znači, ne moram bukvalno da potpišem ništa. Znači, samo ovako kao... pare. Dobro, ako si dobar, ti pričaš to kao da će bilo ko da napravi pesmu i kao, ide kao do jaje. Možda i tu da se cimaš, ima i tu drkanje, oni su, cijela generacija Zed je mnogo dobro, naravno, brate, naravno, ušla u taj talas, brate, oni su ekipa, se, oni su ekipa. Oni su mnogo dobro to integrisali, ja vukajem drugog ljubomoran. Zajedno gore, razumeš? Ja sam jako ljubomoran, brate, na tu njihovu ekipu, mi smo to imali, ono, kog klinci, to sve tamo, studija, ta radija kad smo pravili, i onda, brate, svi nekako postanu individualni, mislim, i svi ovi artisti koji nisu iz generacije Zed, redko ko ima svoju ekipu, brate, kada su opstali... Oni se guraju međusobno i zato toliko dobro napreduju. Ljudi su, mislim, generalno, nisu artisti zli, jer ne bi bili tu gde jesu, jer ne može zao čovjek, ne da mu Bog i to, ali su sisice, razumeš? I to, na primjer, ja sam sad slab, nešto sam failovao par pesama i idem, tražim fit, kao, hoćete fit, kao, i ono, normalno ćete se kuliraju, šta će mi s tom fit, ono, ja se trudio, dođem do ovde, sad treba stavno snimam. Tako to ide, jebi ga, takva je igra i to je to. To je okej, skroz. Da, ja sam to uvijek razumeo. Mislim, ja sam iskulirao jedno vreme neke ljude koji su me prestigli, puras. I sad su me i dalje, mislim, sad sam opet ja njih, ali nebitno, ono, bukvalno mi se to dešavalo. Ono, i ne kajem se, to je tako, brate. I ne ljutim se meni koji iskulira, ali u fazonu, kao... To je ekipa i što se drže zajedno i guraju, to je njihova najveća moć, mislim. Debra, da, mislim, kažem zašto su ljudi retardi, jer tako izgube ekipu, brate, ono, zato što hoće izvale, brate, ovo je do jaja. Sam mogu ja sam i kao mogu ja sam, što kaže Palki Orta, kao, svi kad krenu su teamwork, a posle kad uspeju su self-made-ovi. Svi, niko još nije rekao, hvala moje ekipi, brate, nači su, bez njih ne bi uspeo. Svi su iz fozona, da, brate, ništa sam ja prošao, brate, ja. Svi su takvi, evo, obrati pažnju. I ja sam odlučio da ne budem taj lik i zato nikako da budem broj 1. Da, moraš da budeš malo sisa, moraš malo budeš grizeš, mora da grizeš, mora budeš malo možda da grizeš, ali ako imaš svoju ekipu drugačije, ali vidiš generacija Z, brate, viš oko su oni krenuli, pa su nući, pa ovo ono, da, pa onda krenu Popov re, i Heni, kažu, pa jedan drugu redko... izbacuju pesmu, pa guraju, pa onda Heni ima... i Popov su, pa se odvaju, pa svoje, pa još svoje, pa svoje, ali pa svoje, ali oni su stvarno, mislim, ekipa, ono, su baš, ja, mislim, tu par tih štrebera se baš cima za sve, ono, Heni, Jincin i tu još onaj Sosa, nekako se zove, nikad ga ne znam kako se kaže. I brate, ali obožavam tog čoravog malog, brate, on mi je ludilo kak ja nažmanim čuka. Da nema njega, ne bi ovo bilo tako što je. Šure, jebuk, ja sve to radim sam. Sve to što oni rade,
Ali da misliš da je bitno imati ekipu tu u tom smislu? Da, da, jako, treba jako. Jer ja mnogo loše to radim. Kao što se vidi, kao pa mojim sve većim rezultatima. Ne, brate, imam ortake, kao dođu mi kući i ja ih smaram. Ja ne znam zašto se vi družite sa mnom, kao generalno, i ono... Da, kao ogi, pa znam, brate, ja čuo svoju priču 17 puta. Kao. Jer ja, brate, ono, dođem, ja pravim, konstantno nešto pravim, ja ne mogu da blejem i kao da, dobro, odgledamo državni posao, odgledamo nešto, ne mogu voštak da odgledam do kraja, sad slušam starih priča dva sata, znači šta je to za mene? Ja, brate... Bro, slasi mi, kao sam mi se šaljem, brate, 3 ujutru, 4, vrišti, ne možeš da reći, do reči dođe, kao, brate, umro sam ovaj deo, znači, ti uđeš onako na segmenta malo, izrokaš i ideš dalje. Da, da, ne može, znači, zato volim državni posao, brzo mi, ono, kratki su epizod. I, brate, ar togo ma ne, a šta? Da, uz jelo, da. I Marija Vreći, on isto skratio, pa eto to... On ima dobro klipa, da. Da, da, Marija sam koji ja izvalio prvi. Koji je neki sljedeći fit koji možemo da očekujemo, ljubavi, od tebe? Brate, izlazi Saki, izlazi s Leonom ovo, brate, izlazi pa onda sa Cojom, brate, M3-ka. Pa s Despićem spremam, brate, stvar. Sa Despićem. Pa, brate, opet. Sa... Opet. Dosta riba, brate, ću izbaciti ove zime. Opet sa Despićem. Sa Dosta riba. Neću sad govorim koje su ribe u pitanju, jer bukvalno ne verujem u ribe. Kogod ih gotim, razočarao sam se u jednu svoju ortakiju. Gde ćeš? Gde ćeš? Ne. A čekaj, ali krenuo si sa Ogijem. Radite zajedno sad, ili rokate svašta nešto? Da, Ogij, brate, jedan talentovanih... Ogij Šuri. Da, nego nikako sebi ošuri. Svi šuri svima bakama, prasetima, vama, ovo, ono. Niko da kaže, Ogij... A tebi treba pomoć malo mi da te poguramo malo da ti iskidaš, a? Ne, sve kao gledam u kameru tamo. Ovaj, u svakom slučaju... Nije, brate, gura Ogi su joj pričali. Ja mislim da Ogi tip nekako ima veću... Slušaj, ja mislim da meni tako djelo je kao da ima veću inspiraciju kad nekom drugom treba da dobro. Naravno da ima. Razumeš, i to je mnogo drugačije. On možda, ja mislim da kroz vreme Ogi treba da ima svoju solo karijeru i da će imati, ali te čekaš trenutno da u fazi... 45 ili... Pa ne, pa nije, ali naš, imaš ljudi koji jednostavno da, tako. To ti kao, samo... na primjer, Jay-Z i Kanye West, oni su radili bitu je prvo za ostale, radili su da. Za ostale. I kad dođe taj moment, onda nekako to osjetiš. Ja mislim da i dalje on za sebe ne osjeća kao da, to, kao da ima tu istu kreativnost ja da prema sebi. Da, kreće da osjeća. Ja to isto mislim, da polako ide u tom nije, smeru. Nije, brate, nego vi samo ne kapirate da će on sve vas da stigne. Kolima, a ja verujem u to. Da će ja tako doći neki uvijek dođe tu neki sporedni vikend ili neki sporedni, ono, ne znam kako ti kažem, tu neki baja koji ghostwriter bude najveći kao. Pa nije, ja mi za to nema svako dolazim. Vikend je bio taj lik, Travis Scott je bio taj lik, Lady Gaga je bila žešći taj lik. I Matora je bilo. Pa okay, i Sija je bila taj lik. Za nju ništa jebote. pa Sija je isto bila taj lik. E, ne znam za njega. Ne, za Sija. Za nju, Sija. Znam, brate. Ljubavi. Okej, kada sam. Ljubavi. Sad sam ispod... Ljubavi. I moj komšija je isto Sija. Pa dođe, pa se vidimo. Ono. Znači, onda, znači opet ide hit sa Despićem, a? Da, mora to baš da bude jako. Uopšte neću da bude hit, zato što, mislim, on sa šta god izbaci, biće... Dobro, ako je, prvo ako na je dobro, onda svakako... Ne, bit će prvo na treningu. Svi su nasisali čokoladu i svi su nasisali čokoladu. Ja mislim sam jedin lik koji je rekao, vidjet ćete ljudi, bit će broj jedan. Kao, nema šanse ovo, brate. Ti ja smo o tome pričali kad je Biba izbacio ovo, kako se zove ova pesma? Top. Ti si to, da. To, i posao oni Mangal, tako? Smo pričali kako to ne upada u mainstream žanr, ali pošto su oni toliko svoji i toliko imaju svoj neki lane kojim voze, da šure pesmom, i da ubijaju s tim, vratili i meni je toliko gas. Ima i ta taktika jedna koju skinuli, ću sad dodati ostalim kolegama. Ima ta jedan kontrastni efekat koji voli današnja generacija, a to je, brate, taj ružni ženski vokal i ekstra mega crispy muški vokal i kad iskombinuješ ta dva kao i onda kao taj kontrast. Ja smo baš pričali o tome, da, da, ne, to nije mainstream, ali to isto meni pričao i da je ali pesma je ima svoj lane. Ali to je ta komercijalna fora, te komercijalne fore. Ali ne na komercijalni način, on to ima, on, to je malo old school pesma meni. I to i šuri, ali brate, to je možda, malo je ko gru, malo je ovo. Sad su komercijalne stvari...
A to kao, su realno doneli generacije. Ali generacije jesu kontrasti, ali taj sound, boš, uopšte, znaš, nikada mi rekao će da prođe iz razloga što ja sam mislio da će više samo rap community da ga da, da uvati tu pesmu. Zapravo su likovi naši tako dobru šemu i što god Crni Cerak izbaci i Sexy Biba i svi, razumeš, samo uđu u taj svoj lane koji imaju i šure i jebu majke. Rap nikad neće uspjeti u Srbiji zato što su ekstra sujetni ti ljudi. Jeste, ali vidiš da su, da su ubili, brate, sa rap pričom, sa pravom pričom. Oni su došli i kao... Jeste rap, kako nije. Da, da, da. Više rap nego nešto drugo i baš drži taj lane. Kažem... I jedini su u tom sam, kao rap lane-u, ako mene pitaš. Da, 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 nego sad je taj rap u stvari komerc, brate. Znači sad kad bi izbacio narodnjak, sad bi, kako ti kažem, ujevote gas, kao. Vidi kao narodnjak, jevote, dugo nije bio narodnjak, da neko iz... ne kapiraš, nekako... Sad je komerc, brate, hip-hop i taj kao modern zvuk. Kako, kako je komerc, hip-hop kad ideš, kad ideš, oj, sve je to, a oni nemaju to i šuri razvaljuju. Ne mislim da je komerc. Razmisli. Ko je? Meni, oni imaju, su Crni Cerak, kako meni nisu sada, komerc. Sexy, brate, to šta je u posljednje vreme jeste, na treningu? Jeste, ali malo, oni imaju svoj, to je šmek njihovo, spadaju, ali spadaju ipak u, kapiraš, ne, kapiram ja tebe, rapo, oni, su iste, oni su ta priča, razumiješ? Kapiram ja tebe, nego ću ti kažem, više to nije komerc, nego kao, sad je komerc ono što je konstantno. Ne, oni imaju svoj lane, pa to ću ti kažem. Konstantno na treningu, ono što je u prvih 10 to je komerc, komercijala. Znači, dobro, ako gledamo, to je ušlo komercijala, ali nije komercijalni zvuk. To bi nekad bio top chart na MTV-u ili nešto tako. Tako je. Ali ću ti kažem, taj zvuk nema elemente komerca. A šta ubir... su elementi komerca? Ljubavi? Ne znam. Kod nas je folk, brate. Što mi kažeš? Kapiraš, oni te elementi imaju baš malo, močak i nemaju i šureju bio, imaju svoj kad neki lane. Kad je folk bio na treningu posljednji put? To, ne, to nije merilo. Ti nisi na treningu prvi, ali imaš pesme koje su prvi. Ne prvi, nego generalno. Imaš, brate, kako nemaš? 16. 17. Bukvalno Darko Lazić, ono nikad veća legenda, izbacuje pesme. Da, ali imaš nekog koji je napravio modernu, modern moment kao tog nekog folk žanra, koji je, brate, na primjer, Aleksandar Prvić koji šuri, a ima da. Elemente toga. Da, i oni jebu majku, razumeš? Definitivno jeste Aleksandar Prvić mainstream i to i dalje. I ona šuri, ali, ona ubija, ali, brate. Kao, zori, bukvalno... Barbara Bobak je sad pokinio. I Teatirović, brate, šta kapiraš, to je sve taj neki moment ima, razumeš? A drugačije kod, kod žena. Jest. Ženski rep kod nas, ja mislim da slabo može da se implementira. Nema šanse, bukvalno. Nema što su loše reperke. Jedino ko ima neko da je tu baš da gazi. Mora neka sa onikom boljom da se pojavi. Ne, mora neka sa, sa Mudima. Pravi. Ali Mimi, jedina Mimi ko može to da iznesi. Mimi jedina, jedina Mimi je legenda. Ali, ali kapiraš, Mimu, Mimaču je pojela ta alternativna slava. Ona nikad nije dostigla broj jedan, a već je... Jeste sa par pesama, ali je prošla. Ne, nikad nije broj jedan bila. Nije, ja, nije, ja ti nije govorim, ja scena, nikad brat. Nisam bio broj jedan. Znači, osjećam to da nikad nisam bio... znači, bukvalno svaki put nešto... Ali njoj je teže, brate. Jel ona, kapiraš, scena je drugačija. Kad svi nešto slično radi, trudi se oko nekog tog što zovemo mainstream. Da... Čekaj, to je drugačije. A, na primjer, Mimi bije sam svoj lane. Jel ona nema niku konkurenciju. Konkurencija te i diže. Bila ona je, nema... Ja ti kažem, ona je bukvalno bila na pravom putu. Slikala se kao ono svinja na stolu, gola, ceo gas, sve to što jedna reperka treba, treba da uradi. Treba mači gas, brate. Psovala je, a da ne opsuje. To je ono što pričam, da danas treba reperka da uradi, da dođe i da kaže, sad će mi poližiš pičku, brate, a da ne kažeš to tako. Nego... Jesi vidio Karleuša što to priča? Na primer. A Karleuša prati te reperke strane koje ja pratim i to, pa dozi se izložava. Dozi malo taj talas, istripovala se riba da je, riba se istripovala da je Niki ono videla. Glorila bešana sa Despićem i sa ne znam kim. Znaš ono, videla kao, vidi šta prolazi, klasično ono, matora bumerka, ono, vidi šta prolazi ovo. Zna, ja sam rekla da će da prođe, ono, klasično kući ono, priča, to, ja sam rekla da će da prođe. A što ono. Misliš da trebala da uradi? Ma ne znam, da ode u penziju, bre. Što se bavi ona muzikom, brate, zauzima nam tu prostor. Što ne, baš mi ide na kurac, ne, nervira me ona do jaja. Ne. Ali to što si rekao za Mimi, mislim da njena greška bila što je postala dama odjedno. Da, brate, istripovala se i... Ja ne kažem da to loše, njoj to stoji to. Naravno, ja sam nju gotivio što, mislim, gotivio. Ja mislim da ona treba da ide pun gas, to tvrdo, bad bitch style, pogotovo što sad opet dolazi nov talas takvih riba, kao što su Ice Spice u Americi, da ona opet isti taj gas vrati koji imala, da bi napravila puta sad pet. Sad je to mainstream gas u Americi, sad je to nači gas u Americi, sad jače od bilo čega, ali Mimi je nekako, ja mislim da ljudi... Ne može da vrate to, jer samo jedan put krene ona tamo nešto na neke izložbe, pa krene u magazin Nin, pa krene ono neke tamo knjige da čita, devojko, izgubila si gas, uzmi lepo, pravi decu, ide kući. Brate. Ja mislim da mi samo treba da pun gas opet u taj bezobrazluk. Ta. Nema ništa od toga. Da, ali misliš da to stavite da pitam, ali misliš da ako si već viđen... Šalim se, naravno, da ima nešto toga, ali se kurče. Ne, ne, misliš da ako si već viđen i nisi odmah taj prvi put kad si viđen bio na broj 1, da, da nećeš, vreme, da nećeš da. Biti ja, broj 1 ja mislim nikad. Da sam ja jedini lik koji se vraća kao
A da je već izliza. Znači, ja mislim sam jedini lik da to niko ne zna. Da ljudi pucaju nenormalne pare. Dobro, da Crna kao noć je, brate, pesma od pre koliko godina? Ne znam, ali... Pet fazon, brate. Da, a šest fazon. Ne, to kad sam izašao ili kad prego sam izašao? Prego sam izašao. Ko da si bio u zatvoru, jebo te ne u zadruzi. Od prilike. Ne, posle, mislim da je posle. Posle, da. Da, to mi je način bio uspeh. Ja čekam Leonom comeback, ja bih volao s Leonom. Posle te pesme sam bio cool da se slikam. Kao, to može sad. A što nisi, a si tad isto zagrizo ili si imao pauzu neku? A si imao pauzu neku između toga ili si zagrizo i tad? Ne, ja gritko stalno, ali ništa nije prolazilo jer sam glupe unutra, zaboravio sam... Čemu, koji cilj, kako to? Zaboravio sam sebe, okružen si seljaberima nekim i zaboravio si kako ti kažem, oni su ti svet. Nemaš šta da čitaš, nemaš ni jednu drugu informaciju. Čitaš sa parfema, brate, sa dezodoransa kad kenjaš, čitaš, nemaš ništa. Imaš samo lepog Miću da ti njegov humor bude humor. Jel kapiraš koliko sam prso, znači ne možeš ništa, postaneš retard, izgubiš sebe, izgubiš Jacksona, postaneš taj neki Jackson, ono, koji jebem ribe, kao ja sam faca, i istripuju te da si ti faca zbog toga, ono, izlože te unutra da si ti gas, ono, a ti debil, ono, brate, smrde ti noge, nisi menio čarape, liče, nemaš šampor, nemaš. Sad će da urade sed edit od ovog, da ubaca opet istu pesmu. E, u svakom slučaju, brate, Aj, Bobi, uđi malo s nama, hoćeš? Ne želim. I nemo mikrofon, gdje je mikrofon, Eliza? Ne, ovo je moj. Na moj se ovako. Gdje si, Bobi, le? Šta se radi? Šta se radi? Gdje smo? Da se... Čekaj da se njušnem. Gdje si, Bobi, le? Ti se radi? Gdje si, ljubav moj? Mua. Paš, čekaj. Kako se uzbudio, Tomislav? Yes. Ja sam baš pričali, Bob je stigao ovaj, pa je malo slušao pa da uleti s nama. Koliko ono gledam? Sve, koja će. Ja gledam ovako. To je ono kao, ja sam, znaš kao, sa prve. U suštini kad sam bio to u zadruzi, to mi je bilo uzak. Ajde, dosta više o tome. I nemoj da pišete dole ništa o tome, jer neće niko kliknuti na to. Tako da napišite, Đera ima retku bolest. Đera... Usro su u toj toj. Na šta imate sve? Jesi im pričao po osmi? Ispričao sam im celo večer. Celo večer juče sam ispričao sa sve pišanjem i kenjanjem. I sad sutra, ko zna šta me čeka zbog ove epizode, ali generalno imate da pišete šta hoćete, samo nemoj o zadrsi. Slušaj, jesi ti probao cim? Jesi? Nisi? Nisam, a ja to ne gotivim i pluća se otkinu. Da, sada je vještica ovde moj drugar stari. On bi rekao, ljudi moji, da vi znate koliko je to štetno, ali... Čuo sam da ovaj cim baš do jaja. Svi ga hvale. Kao reklamu full. To je, ja mislim da je jagoda. Šta ste da jes? Ovo mi je profi. Kako mi je čudno kad ih gledam ovako u ozbiljnoj atmosferi. Što mi je baš i laga na atmosferi. Tri. Kako ti se žele cim? Ne ozbiljnoj atmosferi. Jel dobar, a? Da, redko koji ukus mi se, redko koji ovaj kurac mi se sviđa. Jel osjećaš ukus pošto imaš taj problem sa ukusom? Kida jagoda, je. A znaš da meni jagoda smrdi na noge. Jel ti dobro? Da. Znači ustali smo te, bro. Ne, vratio se meni ukus malo. Sad kad se budem gruno steroidima, kad budem krenuo treneram, vratit će mi se normalno. Ali muda opet moraju, brate, na veliki servis posle steroida, razumiješ? Da. A tebra, nati kako će se nagruvam. Ali istina, brate, kad koristiš steroide da ti se ono kita i muda... Što Morfoj. Bi se kita smanjila? Ne. Ne? Što bi se kita smanjila? Ne, muda. Smanji se malo. Što kita? Smanji se malo, ja... Kažemo kako je da drži. Smanje se jaja, normalno znači, da se smanje. Ne, obrnut. Tu je ta metalna tačkica, tu to... Smanje se jaja, zato što je to logično, se smanje jaja, prestaneš da koristiš svoje testosteron i koristiš tuđe. Ja nikad nisam koristio steroide, nego kažem ovako... To ti niko neće verovati, a znam da nisi. A fazon... Znaš da neće... Što? Ti verovati. Da ne koristim steroide, boli me ovo, koristim steroide, ne zanima me više, šta je problem? E sad ću te... Malo dalje, zato što... I gej sam i koristim steroide i sve sam najgore. Kako sam vidim da si već vidio tamo? I samo sam interes, ne zanima me ništa, sve sam dobro, najgore. Dobro, lično, it's cool. Brate, molim te vam objasnim malo kratko, pošto sad već kad izbacujemo da podcast, već je u sljedećem, da bude... U dobro ovo jebote. A za, kad izlazi pesma? Četvrti. Vaš izlazi, da. Da, naša pesma izlazi četvrti. Četvrto glupi olik, ja mu kažem, nikad nemoj da najavljuješ, jer ono, nikad, što kad, nemoš, nisi voj, ja, mislim, što? Nisi Mislim, lo...
Ste objavili sound, nećete to da radite, a? No, ne, bre, samo sam lupio... TikTokerska fora. Ne, samo sam lupio datum 4. decembra. Baš se očekuje da naprave nešto kao sa TikTok, pa... A zapravo baš sada... neće, to a, meni baš gas. Brate, pogledao sam sam spot, pokazali su mi. Spot, šuri, ti si rođen, burac, da se baviš muzikom. Imaš takav dobar šmek na kameri i, dobro iznosiš sve od tu pesme muzikom. I Šarketa pohvalite, i Šarketa pohvalite. Šarke naj... Ne, ali Šarke već pravio, ovo je prvi tvoj projekat, razumiješ. Ne, Šarke već kida, kao to. Šarke već, pa da nije kida, pa seću, brate, šta pričaš, imali smo spot, ali njegov prvi za TikTokera kad je prozio. Imaš ono pesmu, da, to mi je najbolje drugo. Dream sa njim isto pesmo i to mi je baš puno srce što sam to radio kad sam bio mali. Nema veze, to mi je najbolje. A sad će da bude još bolje, Vojaž Trnov. Šali se ljudi, šali se. Ja da čekam da iziđe 4. decembra i Jackson je u spotu. A hvali Vojaža, debilo. Šali se, svi su oni carevi, ja sam najbolji i to je to, ne zanimam. Oh, okay, okay, okay. Ne, Bobby, Bobby buraz... kako on kaže, kako sam ja shvatio, on, čini mi se da će da pokori estradu, kaže. Ja bi volao. Ja mislim da ti, Žarki, imate tu baš, kako ti kažem, dovoljno jak momena da sad kada ubodete tako nešto što je stvarno kvalitetno, nije sranje, nije smeće. Da, baš znači. Kvalitetno sprdnja, brate. I pesma je gas i spot još bolje. Ne, ne, a svi ja... misle da će biti neki cringe. Ne, kad ono cringe. Baš je da puti. Kad jači, brate. Jel ja si već krenuo, pa si krenuo da praviš nešto novo, jel te ovo izgasiralo kao sad ćeš da voziš muziku? Uradit ću sa Jacksonom pesmu, ćeš da uradimo pesmu. Namestio te na licu mesta. Ali neku baš neku roze pesmu. Hoću. Ajde. Flamingo. Oho. Ono gore, ljubiš gore. Ono. I Boga. Ovo, šta sam teo da kažem još, ništa. Kako je bilo snimanje spota, ti je bilo naporno? Ne, brate, bilo je bilo jaje. Zamisli mene na Instagramu, Vojaž Trip. Nema više zajebancije, samo... Kajle, Burus. Brate, lik je toliko vibe ovo dobro. Ja gledam u fazonu... Kuku sam ja ljubomoran, ono, zašto ja stalno nerviram na svojim spotovima, pizdim, derem se na ljute i baš, brate, imam sranje vibe, ono, samo sam nešto nadrkan. Dobro, dobro, aj, snimaj, aj. A najjač. Oj, šta radite vi, kako ste ovako? Čekaj, a zar nisi beš još neku pesmu treba da radiš? A to smemo da pričamo o tamo? Po, smemo, što smemo, što može šta? Sa mnom. Treba sam da uradim pesmu sa Bobanom Rajević. Sa Bobanom Rajević. Koliko bi to bilo jako. Kako je Boban Rajević, ex Boban Rajević. I Boban. Ja Boban Rajević, ex Boban Rajević. Sam misli Boban Rajević i Boban. Vi ste snimili se, jel tako? Ma, ima demo, ali na kraju se nije desilo, nije hteo. Mene Boban iznervirao baš. Nije hteo. Koji? Koji? O, nije hteo. Udario se sad u oko, baš čudno. Nisi, nisi, to je prank. Prankissimo Jones. Nije ništa. Prankissimo Jones. Ovoj. A što ne uradiš pesmu sa Filarijem? Uradio bi. Uradio bi ja sve. Kao Filari na refrenu, umeću Bobi, ono koš daje, ko pitbull. A če kaže ovako, kao, uradio. Kao, ozbiljno. Cilj mi je da uradim, na primjer, pesmu nekad u životu, ako Bog da sreće sa Vesnom Zmijanac ili Dragonom Mirković. To bi mi bio... One su gotivne, brate, žene. Ja mislim da bi one... Mislim da bi Vesna na kec. Ja sam pušio s Vesnom. Utru. Stvarno. Šalim se. Ne, ne, pušili smo drinu, brate. Nego, eto, imao sam priliku da... Eto, Vesna, mogu cigaru? Može, sine. Izao sam drinu. Može, sine. Izao sam drinu. Znači, koliko bi prešao igricu, kao izlazi, peva pesmu sa Dino Merilom, puni pet arena i kad najviše na svetu, i kao s Degenerikom s TikToka isto snimi pesmu. To su egocentrici koji ne bi, ali brate, Vesna bi, što? I Dragana je gotivac. Dajem sad. Da, Dragana je burazer, čuo sam na sve strane. A što Michael radi, to me zanima. Michael? Gledam te šta radi. Šta radi, onda ću ga zamirati, ću ti je sada što? I on je sad. Tako da, to ti je to u suštini. Gleja, Boras. Ja sam se malo umorio, brate. Meni ono loše. Došao Bobi, svi se stvari. Malo sam te isforsirao s ovim govnima. Bilo mi je ta priča super. Ušlo mu glavu, brate, nije mu dobro. E, mene bola glava, jutros bio sam ekstra neraspoložen i zamalo ispalim, ali eto, došao ja da pričam o prolivu. Koji su cigani, Boras, Michael, Vajvaj i Panjković, zvali su Jacksona i sve mene nikad nisu zvali u podcast. Što bi tebe zvali, brate, Šarket je već bio. Reci kao kad bi to rekli coj. Šta je od sad džerovi? Svašta bih rekao ovom momku. Reci, izbušaj ga sad. Svašta bih rekao ovom momku s ovom frizurom, ali
samo krenite kadar ka njemu i to je. Voli me ko. Izvinite, da li možda mi otkucate jedan Twix i jednu Aquavivu, molim vas. E, tu sam te čekao. Sad gubi. Tu sam te čekao, Ološu, jedan crnu ispod nokta. Ono najgore, ljigo, jedna, uštvo, vaško. Molim vas, sve ljude koji ikad rade poštene poslove na ovim... na trafikama i na bilo koji pošten posao, evo ga, Ološ. Ako vam trebaju Oluci, nekad možete zoveti Tršali Marija 063-837-3240, hvala. Ladno nas je uvredio, ali dobro, uvredio nas je Vajvaj. Ništa bitno. Kao koga mogu? Ništa bitno. E, što sam gledao, brate, što vas je nasisao krile. To je bilo za prvu epizodu Voškasta, kada je bio čorba. To je pre 3 mjeseca, to staro, brate. Pazi, znaš što je bilo? Ja sam preključe gledao. 3 mjeseca imao od Voškasta. Možda i više. Svaka čast. Dobro ste se probili. Davkastu penziju. Polako. Šali se, nego nešto promenio kanal, nešto, baš sam se iznervirao, a ja sam veliki fan, njegov, pokušaj mu kurac svima. Slušaj, brate... Šali se. A vređaš, čovječe, nemoj da vređaš. Pusti, sebe vređam. Popušim kurac. Ima neko pušenje kurca ovde, a? Ima neko pušenje kurca. I što ste ovde kažeš, i? Znate ko to kaže u pesmu? Ko? Ti? Stvarno? Da, to je moj voice message. Kaže meni on, brate, kako Dača ono kaže... Čekaj, ti si... To sam moj glas. Nisi snimao u studiju. Napoleon ili kogod je mikso, to svaka čast. To je voice, tvoje je pušenje kurca ovde, tvoj sam. Da, ali to je Dačina fora, to Dača... To sam ja pričao njemu priču, brate, kako sam ja muvao tu neku ribu i ono, jedva sam je bukvalno došao s njom, znači jedva sam ušao s njom u spiku, zato što je bukvalno toliko nadmena, toliko isfolirana, znači najteže ikad prilazak u mom životu, brate. Ko? Riba neka ili koju znam? Znate je. Nebitno. I sedam... I nekako se odvojio od nje i viš lik ulazi u sobu i to mu je uzričica. Jer ima neko pušenje kurca ovde. I brate ulazi i sve te njene ortakinje štreberke, brate. Ono, ko? Ima neko pušenje kurca ovde. O. I znači svi se onako... A mi smo svi cool, razumeš? Neko su nas ribe ubacile u taj njihov štreberski mod. A mnogo je dobra ova riba, ja sam bio svojom, bit ću štreber, bit ću sve, znaš, samo daj, pipni me, ono, bukvalo. I zamisli, Bane lik, 5 metara, 5 sa 8. Bane lik, brate, neko pušuje kurca ovde, ali joj, gade, smrdivi, o, kaka ti kurčina smrdiva, o, odvratan je, brate. Najjače, brate. A smrda se, on ima najjaču atmosferu, on kad dođe, brate, ne zna najjaču atmosferu s njim. Brate, lik je počet tako što je organizovao žurke, niko ne zna zašto su išli kod njega žurke, zato što, o, ima tu holo energiju, i se snimi 2-3 storija. I ja to ispričao Despiću, i on kao, kako si zove, šta kaže Dača, i ja, on je to stavio u pesmu, znači kako su smiksali to, ekstra. Ali predobro zvuči, brate, baš jako. Ovo je baš mek, to je sad postao baš mim. Ima neko pušenje kurca. A cijelo podcast radiš ovo. Šta li to znači? Ma, to je naša neka fora, ja debil, to ljudi ni ne znaju šta je, ja se ponašam kao debil. Šta, objasni? Šta radim ja? Nešto. A šta treba sad znači? To sam, nešto, šta sam pričao, nešto što ne smijem se priča, sam pričao i sad ne smijem da pričam to. Ne, pričao s nekim na telefon i snima poruku i sa strane mu ja kažeš... Kao, ne, kao to, ne to. Sari sam snimao. To je bilo... Koji si lažni, to sam ja uradio, a ti si me gledao, koji si lažni drugar. Tačno sam te čekao da kažeš ovde, teo si to najgori. Jeste, ja snimam Sari poruku, brate. A to je najsmješnija scena u životu. Pokušavam da se pomirim, nešto nebitno. Nije uspelo, opet me batalila, to čisto zna. Ovaj, ali on je šalje neku poruku i sad mi tu blejmo. I sve cool sam cirke, rekao. Cirke, kao do jaja i krećem da ga... Slamaš. Slamam. Ne, kao da mi krenuo, a vojsta, znaš, za svaki slučaj ipak ćemo... I to smo vrištali tad, vrate, i to je tad svoj. A što je uzo dah, brate, lik, uzo je dah. On ti onda kaže nešto, izustavio sebe na pola. Ne, nego mi cirke, ja sad ne znam šta nevim, a slušam ga šta priča. I sad, tek kad sam ja u klaviru, ja rekao, Luno, Sari, šalje. I on kao, da, rekao... Nikako. Ali pa za ono, što si mu dozvolio da to priča, ono, ok, pa... Ja, te naše scene, kako su smešne. Kad se setim ovako se... Što znači to? Ne, znači. A ne nos povuci. Au. Brate, pa nije loše. Brate, tu se osjeća više flavor, ali jeziku nemaš flavor. Da, evo, prolazi mi par osmija, jebote. Sigurno će ljudi misliti da si cool kad si ovo radio.
Misliš? Ne. Ja samo želim da ljudi misle da sam cool. A mi smo cool svakako. Preko Boras, baš je ble. Baš sam cool, ono. Ne, hvala vam ljudi što ste me zvali u ovaj podcast. Hvala što ste me zvali. Ti ćeš imati posebno. Što sam vam ispričao. Ljudi, ostavite komentare. Da li hoćete vidite Bobi u emisiji, da sad kad tamo kad izbace pesmu napravimo havariju show. Hvala vam što ste gledali. Hvala ti, Jacksone, što si došao, brate. Ne, zahvali mi se zašta. Zato što sam šta. Što si došao i što si... Što si njakio u čega, Buraz. To, brate. Sprečamo što si srao u čega. Što sam srao? Ne, što sam srao u čega, u šort. U šort, da, s mrežicom. Nije ostalo u mrežici. Ne, u gače. Sve ispričaš. Sve ispričaš. Tako je, sve ti ispričaš. To ti najbolje kad sve ispričaš. Sve ispričaš. A šta? A što bi krio? A što bi krio? Baci do subscribe, alo, baci subscribe, šta radiš? Viš kako da ja podcast, druži, ajmo, klik Jones. Subscribe se, brate. Šta, kao, ja nemam šta da izgubim, brate, desilo se to što se desilo, nek znaju ljudi, da znaju ljudi kojima se to isto desilo, da ljudi... Da se noćiš samo? Ne to, nego ljudi, mi smo ovde, a oni su tamo. Ne, nego ljudi... Wow, man! To, brate! To za kraj. Ne, brate, zato što postoje ljudi koji... Tornado je kojima krenuo. Kojima se to... Ne, šta je? Tornado je krenuo. 360 se okrenuli. Dešava se ljudima to svaki dan, razumeš? Znači da se ukenjaju, upišaju i to. Šta ti je? Fuj to! I brate... I opet mogu oni da uspeju u životu, kao što vidite. To je super pokazatelj. Ko nema brinete. Zapravo tajna uspeha je da se usereš jednom nedeljom. Ne, nije mislio to, nego ako se možda slučajno nekad ukakiš negde u nekoj prostoriji gdje ima mnogo ljudi, ne treba da se tim da žališ. Ne, ali ako ne treba ti se tim da žališ, nego jednostavno može nekad sve da se promeni, pa da ti budeš car, na primjer, posle toga. To je baš dobra pouka dana. Sudba je čudna. Da iako nisam teo... Eto ti, brate, evo ti ovo iako, za dan. Iako nisam teo da pričam sa ovim čovekom čudnog izgleda, ali eto, morao sam... Šta je, ti si čudan, obrio si se, Burus. A, bolje ovako. Užas. Bolje mu je s bradom. Bolje mu je s bradom nego ovo. Naravno, onako je McDames, ovako je ništa. Ovako je samo panjkila. Kad ima bradu, onda on kara, a kad nema bradu... Onda... E, realno, koliko više se desi nekako samo od sebe da karaš više kad imaš bradu. Da, bile su neke ribe koje nisam nikom mogao jebem i položile su na mene ili imam bradu. To ne znaš, to kao proces... Kao da sam drugi neki lik, razumiješ? Ja, ako imaš ja... ovakvu bradu... Fuj to! Moram skinemo to, brate, gledaš što liče. Buba Koreli ima hitinu, jednu od 150 miliona pregleda. Kaže, tamo u pesmi, ja, da muškarca brada krasi. Znam to, znaš. Gde je to Buba Koreli? Ne, gde se ovo mi super... To sam ja stavljao par puta na story. A nemaš bradu. Eto je, tu je, ima je negdje. Tu bacio si, brate, Šurilica Jones i to ubacio. Sad sam ubacio, sad ću ti pustiti. Bacio si novo? U novo, da. Ice Spice Flow, brate. To je najjače. A je dobar slang, moraš priznati. Grmi. Najjače kad blešte tako sa ljudima, Jacksonom i ostalima, koji šure engleski, a ja niti znam engleski, niti znam engleski. Kako laže da ne zna engleski, to mi Buraz, znaš kad sam ubacio ono Ice Spice, kad sam to iskidio, rekao, da, Buraz, to kad sam iskidio, izvini, a nemam pojma ni ko je, ni šta je. Izvalit će te ljudi, znaš engleski. Neće ti proći to više. Stvarno ne znam. Mi pričamo, ne znam gde smo bili neki stranac. Što ne znam ni srpski, igramo igru neku, ne možeš zapamti, smislili neku igru od 1 do 21, ne možeš da zapamti. Tri no, elementa. Nije, uopšte nije, to ću se ja sada ograditi. To je kad smo... To je kada smo cirke, kad malo popijemo, pa onda oni mene uvote me na bezobrazlog, hoće da igraju tu igru samo kad sam ja cirke, onda ne mogu baš, onda ne mogu da, ne mogu tako da povežem, ali ovako mogu. Nemoš zapamiti mu da vam tri elementa. Znaš kako igra da ja, nebitno. Evo, ti će mi kaži da ne mogu zapamiti tri elementa. Od 1 do 21, igrate od 1 do 21, znači kreneš 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, i sad, kad kažeš 2, 3, mora se vrati, ko u mau. Pa tri, onda mora nazad krug. E sad, ko stigne od 21 prvi, slušaj, ko stigne od 21 prvi, on stavlja neki element mjesto broja. Sad staviš 1, 2, cigan, 4, 5, rusvaj, 8, 7, 8, razumeš? Dobro. I sad zbuniš se, kapiraš. To je ta laka igrica koju ja nisam mogu ja da pomenim. Ja ne razumijem što je pričao sada, ovaj. Kreni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ali ako je cigan bilo mjesto 9... Ja sam Kaperam. Izgubio, imam da. M. Tako je. A vi unapred govorite koje su reči ili dodajete kroz postaviš prvo par nekih reči, aha. Čisto ne bude 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nego čisto staviš negdje. Mora ponavljati ko se za jebe ispala. Staviš prve tri reči i onda posle ko stigne do 21 prvi, on postavlja novu reč za mjesto nečeg drugog.
Wow. Kako laka igrica da se ne pogreši. Kako dobra igra. Da, veruj mi, brate. Nadulate se. Najdete se kolača i budemo... Ta igra tek dolazi u Hrvatsku, neće još dugo. Da. Novi update. Brate. Možda igra dolazi u Hrvatsku. Da, ti si odjavio emisiju. Ali šta? Ali ja ne. A ti imaš tetovaže? Nije, pa dobro tebe, Hrvati. Bolje je Kaladont, ajde da igramo Kaladont. On je, na primjer, meni je Michael napravio fantastičnu jednu tu neku gradaciju između Srbije i Hrvatske, jer on može da bude i ovde i tamo, i tako on je napravio te dobije neke šale. Dobije batine i tamo i ovde. Pa dobro, neka dobiješ batine nekad, ali to je sve nekako, svi ga vole. Možda ga malo više vole ovde, pa malo ovde tamo dobije batine pa se vrati, ali sve je to život, jednostavno, on je to napravio. To je sve iskustvo. Bravo, i trening. Sve šala. Samo tako i treba. Nije šala, ali je druženje. Zezolica Jones. Ne, ljudi, ajde subscribeujte se i mi ćemo sad idemo da svi piškimo i kakimo, molim vas. Ajde, čao. Ljudi, hvala vam što ste bili tu. Bacite subscribe, zapratite Jacksona, zapratite Bobija, zapratite nas na Voškes profilima i mi svi imamo u sljedećoj nekoj epizodi. Tako je. Ćao. Yeah!